Tina Utrinica je možda najlepša što se tiče onako nekog prirodnog doživlja, što se tiče ovako naše vokala. Pa možda, pogotovo sad u ovom periodu godine recimo, bude pečuraka dosta i možda jeste jedna od lepših, a manje poznatih. On, dosta ljudi ni ne zna. Ja, na primjer, kad sam bila mala, ja sam mislila da je to izmišljeno mesto. Kako? Pa meni je uopšte taj boravak u prirodi nešto što me skroz smiruje. Znači, nešto što, ne mora to bude sad nešto ekstremno da ja idem negde daleko, niti bilo šta, nego jednostavno sama ta činjenica da ja imam taj luksus da odem u šumu ono, svaki dan, je meni, to mi znači najviše od svega što se Čajetine tiče. Ja zato mnogo volim ovaj naš kraj. Meni u tom momentu kao da ponovo imam 10 godina i da otkrivam svijet. Znaš, da, tako da mi je to djelovalo. Nešto što nikad nisam imala priliku da vidim. Nisu mi potrebne nikakve krupne stvari da me ispune, nego dovoljno mi je samo eto da odem negde tako malo u šumu ili mogu da sedim ovdje na Čajetinskom brdu, meni je to ono vrhunac mog dana, super mi bude. Kako je bilo jesti argentinsko meso iz prve ruke? Nekršteno. Dobro, ovo je lokalna fora. Prva dama u drugoj sezoni Zlatiborskog podcasta donosi nam priče o avanturama po Zlatiboru, ali širom Srbije, koje su potom otvorile mesto za avanture po celom svetu. Zahvaljujemo se svima koji prate naš podcast, kao i našim prijateljima iz kompanije Better Looking Shutters. A sada ide priča Jovane Kolaković. Ovo je Zlatiborski podcast. Jovana, dobrodošla u Zlatiborski podcast. Gostovanje preko veze, što bi se reklo. Šalim se, naravno, nije tako. Ti, dakle, jesi Davidova supruga, na njegovu sreću. I to je, nije jedini razlog, naravno, zato što ste pozvali ovde da ispričaš svoju priču, već da kažemo, jedan deo vašeg zajedničkog života o kome nam je on govorio kad je bio gost nakon povratka iz Južne Amerike sa tog putovanja praktično vašeg medenog meseca, ako ga možemo tako nazvati, gde ste bili naravno zajedno, tako da ćeš nam malo o tome govoriti. Pre svega, dobrodošla. Bolje vas našla. I da, pa da, treba malo da ga ispravim, pošto neke stvari što je on pričao za Južnu Ameriku, uglavnom su bile neke gluposti. Da. Malo da pokažem ljudima da je to bio lep medeni mesec, aha, da nije bilo tako strašno. Jasno. Čekaj, Biki, je li slagao nešto? Pa nije slagao, samo je izdvajao stvari koje su njemu bile zanimljive, ali koje ono ljudi kad čuju budu fazono što ste vi tamo tražili, znaš, da, da. Koja zemlja za posjetiti. Da, nije pravo antropološko iskustvo. Da. Reci mi prije toga, kako si generalno, koliko ti njemu pomaže što se tiče Zlatiborskog podcasta, to sam te malo prepitao, je li naporno živjeti s jednim podcasterom? Pa, ne pomažem toliko, ali malo neki put zna da bude naporno, zato što malo vas je u timu i onda kad dođe ono ponedjeljak, utorak da se izbacuje epizoda, već ide montaža i to, i uklopiti to sa drugim poslom iziskuje vreme. To sam želeo da malo apostrofiram. Kako naše supruge se nose sa tim. Ono, a koje supruge više? Znači, da, to. Ali dobro, pazi, fino je zato što sad kad vodite Zlatiborski podcast, ono ako upoznajem nekoga novog u Čajetini, nemam o čemu da pričam. Ako se desi da ono, misle, kako je prijatno, uvek je Zlatiborski podcast kao moguća tema. E, pa eto, vidiš, da, viš, nisam razmišljao to. Kao šta snima onaj tvoj. Kao s podcasterom nije teško živjeti, ali sa njim jeste. Sa ovim di podcasterom, kao. Reci mi, kad ste se vi upoznali, David je već imao, da kažemo, tu njegovu naviku ili taj hobi, da ga tako nazovemo, boravka u prirodi, planinarenja, kampovanja. Je li to za tebe ranije bilo, prema što si njega upoznala, da kažemo, neko interesovanje, ili si sa njim počela da se time baviš? Pa da, jeste i nije, jer ono kao mala sam, mislim, kao i svi odavde, znaš, i vodili ste roditelji u selo i u prirodu, išli smo stalno na te neke izlete i te igre na polju, uvek je to bilo prisutno. Ali međutim, posle nekako, ne znam, ono i srednja škola dole u Užicu i posle faks u Beogradu sam ja bila, pa i kad smo se ja i David upoznali, sam studirala i dalje. I onda nekako sam izgubila malo sve to iz vida, znaš, nije mi bilo primarno. I onda kad smo se upoznali, malo po malo, kako je mene uvodio u to, ja sam skontala da je meni to u stvari sve vrijeme bilo nešto što me je privlačilo i što je bilo nešto u čemu ja stvarno uživam, ali nisam imala priliku i nisam imala do tada ljude oko sebe sa kojima bi mogla tako nešto da radim.
Jel ti bilo u početku možda nešto, da kažemo, šokantno ili teško, ili da kažeš šta ćemo teško. Tamo? Ili, da. Sve mi je bilo teško, zato što, na primjer, drugo planinarenje u životu, ikada, ono, nisam, ajde ovde Zlatibor i to, te neke šetnjice, ali ono ozbiljno planinarenje, prvo smo išli na Durmitor, posle toga me odveo na Prokletije. A on je mene tako od početka sve ubeđivao, kao, ma ti to možeš, nije to ništa teško. I onda, mislim, super je kad vam neko da, malo ono kad vas pogura, kad vam da tu neku inspiraciju, osjetite se kao, ha, okej, okay, nije to ništa teško, mogu ja to stvarno, ali malo je on meni, nije mi baš realno predstavljao stvari. Znaš, kao, ajmo na Prokletije, nije to ništa teško, kao, možeš, ide ova, ide ona i moći ćeš i ti. I onda dođe na Prokletije i skontam da je to jedna od najtežih planina u našem regionu za penjanje. I a nisi imala nikako iskustvo, nikako da kažem, iskustvo, da. Ma ni opremu, ništa. A čekaj, vi ste išli ranije, jeste bili na ovom kablaru, gde ste išli? Ono... Da, to nam je bio prvi sastanak. Ozbiljno, odvete na kablar, kao, ja. Da. Pa dobro. To nije bio prvi sastanak, nego test. Nije imala snage, poslije kad izađe gore, nema snage, a te odbije. Da, to je vam sve dobro isplanirao. Ali bilo mi je baš čudno, sjećam se, ono, pokupio me kolima i kao, ajde, znaš, idemo, vodim te na jedno mesto, ali nisu me stvarno nikad momci pre toga vodili na... Na vrb planine. Da. Ono, koliko je to metara? Ba nije kablar nešto visok, ne znam sad tačno. Pa ne znam, ali oko 1000 možda. Da, nije, nije. Biće u komentarima, ali nije, znaš šta je, nisko je dolo, dakle krećeš. Dobro, ono je tako kao... Da, mislim, za mene, ja sam u tom momentu i pušila, za mene ta staza baš bila zahtevna. I onako sporo smo se mi popeli i... Nije mi bilo lako, ali kažem ti, to mi je bilo čudno, jer kao prolazimo, znaš, sve ono ide što ljudima po nekim kafićima i to, i sad prolazimo Užice, ja kao, okej, okay, možda će ajde negdje da me vodi u Požegu, a što bi me vodi u Požegu na sastanak, ono sve to mi je čudno. Svaka čast Požegu, kao, ali znaš. Prolazimo Požegu, kao, brate, gde idemo, što, ništa meni tu nije jasno, i samo ono parkir auto pored magistrale, tad je još bio onaj viseći most, da, što je postupno. Da, što je imalo havari, jel tako? Aha. I kao, e, ovde idemo. Mislim, čovječe, ja pošla, ono, niti sam spremna za to, niti očekujem planinarenje, ali kažem ti, to mi se kod njega sviđa, što kad ti neko samo baci u tako nešto, ti prosto nemaš vremena ni da razmišljaš, možda kad bi previše razmišljao o tim stvarima, ne bi ni krenuo na tako nešto. Da. A nekako, možda prva neka reakcija bude ljutnja, sad ja pričam kad mi David vodio na sastanke. Ja pričam o tim zajedničkim nekim, o nekim stvarima koje smo zajedno radili, a nisu sastanci, naravno. Prva neka reakcija bude kao, Davide, što radimo, ovo, gdje smo došli, ali onda kad to krene, što ti kažeš, shvatiš da to nije ništa strašno i da možda se izgura i bude zapravo pozitivno iskustvo. Pa da, i znaš kako je na planinarenju nezgodno, jer ti kad nemaš kondicije, tebi je sve to, nije nikakvo uživanje, tebi je to samo daj da se poprem ili da se vratim, kako god. I često tako kad si umoran, baš onda ti krene u glavi, znači ja psujem sve po spisku, ono, ali mislim, ja nisam taj tip što će sada njega da se izdere, ali sama sa sobom, ono, kao, kud sam krenula, šta mi je ovo trebalo, šta ja njega slušam, znaš, i to. E posle te kad prođe vreme, kad ti razviješ neku kondiciju za to, onda to krene, bude uživanje. Kad je postalo uživanje? Ne znam, ne mogu baš tačno. Da, nije bio neki postepeno išlo, da. Ali jednostavno kad to malo pređe u naviku, kad se stekne kondicija za to, onda je lakše. Šta ti je neko omiljeno zajedničko, da kažemo, neki poduhvat zajednički? Pa možda zimsko kampovanje, to mi je onako interesantnija stvar, to je baš iskustvo koje me je skroz izbacilo iz zone komfora. I, na primjer, bilo mi je zanimljivo, išli smo kanjonom Belog Rezala, ja, David i njegov brat. I to je bilo baš divlja avantura. Sad ne znam da li to je detalje. Slobodno, sad, idi, okay, slobodno okay. Idi u detalje koji su prihvatljivi. Pa mi smo, zato što Dačo ima tu naviku da samo ovako stavi na mapi pin i kao tu idemo, znaš. I njega ne zanima da li to u realnosti pristupačno, nije pristupačno, mi smo tu krenuli. I on je ubedio mene i Filipa da mi sad idemo tu, taj kanjon Belog Rezava, od Mokre Gore tamo do Zalavinskog jezera. I mi pri tome rekao nam je samo kolak tata Davidov da on je nekad išao davno i da nije baš prohodno, ali ne zna kako je sad. To je sve što smo mi znali u tom momentu o tome. Pa mislim da si nas ti vozio. Možda, ne, nisam, ne znam. Ne, ja se ne sjećam. Ti si bio taj koji me bacio. Gdje sam te ostavio? Ja sam kriv. Da, i mi smo krenuli ono bez ikakvih očekivanja nekih kao kako to izgleda, nemamo pojma, niti smo imali neku opremu, kao poneli u rančevima ono malo hrane i vode, to je to.
I sad prvi deo puta ono bio opušten, znaš, ide se rekom, ništa, ima malo one, onih lokvanja velikih, kao u nekoj džungli otprilike, znaš, ovaj, ali nije ništa teško toliko da se prođe. I onda već kad smo prošli, ne znam, 10 kilometara, ulazimo baš u kanjon, kanjon. I sad David je rekao nama kao to kanjona je 5 kilometara otprilike. I sad samo jednom iz te reke, iz tog normalnog nekog puta, sužava se kanjon, ja ne znam, znači ovako kad raširiš ruke, to je otprilika ta širina. Klanac kao, da. Baš klanac. I sa strana nemaš ti nigde da prođeš, moraš baš kroz to. A tu je voda, pa sad ne znam koliko je moglo biti, 2 metra možda dubine. Bubre. I ništa se ne vidi, znaš, jer tako je usko i nema ni sunca, ledena voda. I čovječe, ja razmišljam, gdje ćemo sada ulazimo u ovo, nije meni što moramo mi da uđemo tu, nego što ja ne znam, je li tih 5 kilometara sve tako da mi plivamo, ili je to samo mali taj, pošto ovako za ćošak bilo. I razmišljam, opet gdje će da se vraćamo 10 kilometara, to je baš propao nam onda ceo put. I nikome nije pravo i kao, ajde, znaš, da krenemo tu. A niste mogli ono ako ninja ratnici preko... Nikako, znači čovječe, to su bila pokušavanja, još mi imamo opremu, imali smo, čini mi se, dron i ne znam da li smo kameru imali. Ali uglavnom ne smiju rančevi da nam se pokvase. Mi onako u onom modelu, onu ledenu vodu uđemo, a dole sve debla onako ispod vode, znaš, kako je nanosila reka. I onda nekako napipavaš nogama u onom mraku da staneš na to, David ovako drži iznad glave one rančeve i pređemo nekako. Još i kučići s nama, oni su isto bili izgubili. Znači, zamisli kad su se oni prepali stoje na steni i neće uopšte, neće da idu. I taman prođemo to, ajde malo, ovaj, nastavimo napred, sve okej. Kad stižemo malo dalje, kako su, pošto ta reka nije toliko duboka, ali ono verovatno kad su bujice, kad ona kiša nanese, to bude, znači, debala ogromnih, sve nabijena kao zid neki, kao brana, ono, kadavrovi prave. E, samo što baš visoko, i sad u jednom momentu stižemo samo zid ispred nas od tog. Jasno, debala. Da, nanelo, ja. Ja ne znam, može David ubaciti, možda ima taj snimak, moj izgled lica kad smo mi vidjeli to. Ja nisam mogla vjerovati, prvo, gdje smo se mi našli, znaš, kako ću sad, mislim, i strah me je, ali me i nije strah, jer su njih dvojica baš opušteni. Oni kao, dobro, snaći ćemo se kako god, znaš, bit će okej. Okay. I onda ajde zbog njih malo jednostavnije, pa David gura mene, pa dodajemo kućiće, pa dodajemo rančeve, a bez ikakvog kanapa, bez ičega, to je meni je dan danas fascinantno kako smo mi tako krenuli, totalno nepripremljeno. Posle čak kad smo završili, sjećam se da je Filip rekao kao, ljudi, zamislite da je nama palo nešto, jer se nam stop odranjalo kamenje. Jabok, zamislite da nam je palo nešto na glavu, kao kako smo tako pošli, mislim, bez kaciga, bez ičega, ono, vidjela sam ljudi, recimo, vode one ture, kanjoninge, one i to, i onda krenu full oprema, ona neoprenska odela, kako aha. Ono, da ti bude toplo, kacige, kanapi, to, ovo je baš bio ozbiljan kanjon, a mi totalno nepripremljeni. Pretpostavljam da je David posle insistirao da uvek imate kacige. Ne. Insistira da nemate kacige. Ne, Filip je dobro rekao to, kaže, u Srbiji je svaka zaštitna oprema kao da si neka pičkica, znaš. Znači, ne može, kao ako nešto brusiš, imaš one naučare ili nešto god da radiš, uvijek je ta zaštita, kao, ma šta će ti to, ne glupiraj se. Da. Dobro, to će se valjda promijeniti nekad, ono. Kakav je bio osjećaj, jeste došli do kraja? Jeste prošli svih, ceo... Prošli smo ceo kanjon na kraju, ma nevjerojatan, mislim, zato što izbili ste iz tog kanjona koji je bio, mislim, toliko zanimljiv, jer to je takva divlja jedna avantura, to je kanjon kojim niko ne prolazi, znači tu nema nikakva planinarska staza, ništa nije obeleženo, jednostavno vi ste krenuli u neki deo koji je skroz neistražen. I onda upoznajete neku skroz drugu divljinu Zlatibora. Nešto što je, mislim, ja nisam ni znala da takvih kanjona ima kod nas. Da. I da, onda se osjećate nekako, uspjela sam napokon, prošao sam sve to, izgurao sam, jako mi je bilo i teško i ne znam, bila sam i uplašena u nekom momentu i to, ali jedno od najzanimljivijih meni je iskustava. E, čekaj, ja sam mi objasnio, gde se to završilo, to, gde ste izašli vi na kraju? Kod brane, tamo na Zalovinskom jezeru, na Tari. I došao neko po vas? Da, poslije došli kolima po nas. Helikopter. Ja, malo pre si spomenula ovaj zimsko kampovanje, šta to znači? Da, to je ono, isto je da kažemo bilo prisutno i mediji su o tome, da kažemo, izveštavali što se tiče vas dvoje, kako je to krenulo, pošto je David je to praktikovao i ranije, kako ti je to zvučalo, sama ta ideja, sama ta pomisao?
Pa na početku mi je bilo dosta stvari, ono kad, jer sve je to išlo nekako postepeno, znači prvo mi je to planinarenje bilo, ja ne mogu, nemam snage za ovo, znači neke najobičnije šetnje su mi padale teško, ali onda kad probijete jednom tu neku svoju granicu, postaje vam zanimljivije, ajde sve više i više, šta još mogu, ako sam mislio da ne mogu ovo, a uspeo sam, znaš, onda sigurno mogu još neke stvari koje sam mislio da su mi nemoguće i onda... sjećam se da sam mu rekla kao ok, sve ovo, mi kampujemo i to, ali nikad neću ići s tobom na zimsko kampovanje. I onda je došla jedna zima i meni se to tako tražilo nekako, kao daj da iskusim i to, znaš, sve mi postaje zanimljivije i zanimljivije. Možda nam objasniš koji je bio koncept kampovanja tog, da kažemo, regularno, koje nije zimsko, šta radite, gde boravite, koliko to traje? Pazi, mislim, Daču nekako kampuje na svoj neki način, ajde, malo divlji. Ovaj, tako da nije ni to ono kampovanje koje ljudi obično zamišljaju. On je mene prvi put odveo u Semegnjamo na Viogor i to totalno onako, mislim, ne znam, neki ljudi kad idu na kampovanje pa ponesu sve stvari, ponesu šator, dušeke, ne znam, ćebad, roštilje, znaš, ono, kuvalo za kafu i to, kao on, ništa, samo je poneo ovaj nož i to je to, znaš, kao, ne znam, poneli smo nešto, pravimo gulaš i to. I tu se sad nalazimo odjednom u toj šumi, meni potpuno sve to nepoznato. Mislim, ceo taj koncept kao sedenja u šumi ceo dan. Mislim da ljudi nemaju predstavu koliko neki put zna da bude u takvim situacijama. Vi se isključite od svega, nemate internet, nemate telefon, nemate te neke zanimacije koje inače imate. I onda sjećam da mi je prvi put bilo, ono, ajde, ceo dan spremamo taj kamp i nameštamo krevete i kuvamo hlopu i to. I kad se sve to završilo, razmišljam, šta ćemo mi da radimo celu noć ovde, znaš. Nekako, mora čovjek i na to da se navikne. Tako da nije to kampovanje s njim baš bilo neko konformističko kampovanje, znaš. Više je onako bilo čeličenje. Da, to je to regularno. I zimsko dolazi sa snegom. Da. Pa zimsko to se baš pogodilo da je bio jedan od najhladnijih dana te godine. Mislim da je bilo oko minus 20 stepeni to večer kad smo mi bili. I išli smo u Murtelnicu, to kampovanje isto malo drugačije, jer mi kad dođemo na kamp pravimo mi sami krevete. Znači ne spavamo u šatoru, nego napravimo krevete od debala i onda u sredini založimo vatru. Tako da, mislim, po meni je nekako to i logičnije, jer vi kad pomislite vi u šatoru nemate nikako grejno telo, iako ljudima deluje taj šator kao neka zaštita ili šta god, ali kad su te niske tako temperature, mislim, šta ćete, nemate ničim da se zagrejete, samo vaše telo što emituje toplotu. I onda tako založimo tu vatru u sredini i pribijemo se, meni je to veće vreće izgorela, jer vi se pribijete što bliže možete, ono vam se padaju, malo pada žar. Napravimo sa strane od snega, nabacamo kao zavetrinu i onda... Kao neko polu iglo. Pa tako nešto, tako nešto. U bunker, ono što smo djeca ako pravili, da. Jeste, i mi smo taj dan, baš nam je dosta vremena trebalo da sve to i napravimo, jer, mislim, kad David ide sa mnom drugačije nego kad ide sa drugarima, jer ono, većinom stvari mora onda radi, znači da se cepaju drva i to, to je njegov deo posla, tako da ja radim neke te jednostavnije malo stvari, ne znam, založim vatru... Počistim sneg i to. Ja čekaj, jeste vodili pse tada? Jesmo. Kako su oni podneli to? Jo, jedva. Jedan nam je dugodlak i jedan kratkodlak. I taj kratkodlak i on se samo trese cijelu noć, gleda da se zavuče pored vas u vreću i to. Znaš kako, sad će svi reći pa životinja živi napolju, ali tu nema zaklona, je li tako? Pa nema i moraju da leže onda i na snegu, nije im baš... To je Murtenica na planini Murtenica. Kolika je to nadmorska visina, znate, otprilike? O, malo niže možda od Tornika, ali tako? Pa tako. O, ja, niže sigurno sad. Ali nije nešto mnogo, a? Aha, dobro, nema veze, nije sad bitno, ali da ljudi koji ne znaju, znači Murtenica, naš prošli gost je rekao, kako je rekao? Kao pitali ga tamo neđe u Škotskoj, u nacionalnom parku, kao pa te straha ovde kao sam. Pa što mi je bilo straha, nisam kao Murtenic. Ono došao kod Loch Ness, ono tamo, čudovišta. Ne, jeste, Murtenica nije naivno mesto i... Pa Murtenica je nešto, ko ne zna, mislim, šuma je slična kao u Tari, stara je baš šuma i onako mešavina je listopadnog i četinarskog i stvarno ima, mislim, sad ne znam, mi nismo nikad se susreli sa nekom zverkom, ali... Ali da objasnimo da je daleko od civilizacije. Jeste, poprilično. Prava, onako šuma, ona, i slikovnica, što bi rekla. Jeste. I što ti kažeš, onako šarena je, ima i listopadnog i četinara, ima i proplana, ima livada,
Tako da je Multenica je onako jedno sigurno od lepših mjesta što se tiče. Pa ima sigurno i divljači dosta, mada je to nismo vidjeli, a nekako kad ste s kućićima nikad nemate tu priliku baš da vam nešto priđe kampu. Da. Tako kad smo bili u Murtinici, oni su otišli ono odmah. Sigurno, da, da. I urli cijelo dan i onda su uveče tek vratili u kamp. Moj deda, pokojni Blago, je bio šumar i ja mislim da on bio u ekipi ljudi koji su on je počeo raditi ko sekač i ako se ja dobro shvatio iz njegove priče, on je bio u ekipi ljudi koja je među prvima zalazila u neke delove Murtenice, ono, pošto da kažeš neko ko nije naseljavao Murtenicu osim ako nije neki hajduk, ovaj nije imao potrebu da ide tamo. Tako da oni su možda među prvima ono ulazili posu normalno da kažemo, ljudi istraživali i tako dalje. Da li je to, da li ti je Murtenica možda najlepša što se tiče onako nekog prirodnog doživlja, što se tiče ovako našeg pa ukao? Možda, pogotovo sad u ovom periodu godine recimo, ovaj, bude pečuraka dosta i možda jeste jedna od lepših, a manje poznatih. On, dosta ljudi ni ne zna. Ja, na primjer, kad sam bila mala, ja sam mislila da je to izmišljeno mjesto. Kad kažu kao... pa ne, nego zato što kažu ljudi kao, i kako priča kuda iz Murtenice, znaš. A to mi ono delovalo kao kad kažu došao si iz Tunguzije, znaš. Da, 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 bukvalno. Ne, ali ja sam mislio da je to mitsko mjesto. Ono, kao, eto, da. I meni David kad je rekao prvi put, kao ajmo u Murtenicu u pečurke. Ja rekao, pa što je mene, to mjesto ni nema nigde. Tako da, eto, ni meni koja sam odavde nije poznata, ono, svim da, ljudima, ali lepo za istraživanje. Kakav je taj doživljaj ili ta svest generalno, ono, to razmišljanje, kad si ti, ono, u šumi, kad je neophodno da prikupiš hranu, sad glupo je reći da bi preživeo, ali, ono, jebi ga, da ne bi ostao gladan taj dan, tu noć, da kažem. Pa dobro, mi, na primjer, to zimsko kampovanje, kad idemo, uvijek nosimo hranu sa sobom. Dobro, jasno. Kad je leti, znaš, može da se peca, ne znam, ili da se skuplja nešto i to, ali zimi uvijek nosimo hranu, ali su neke druge stvari koje, inače, uzimaš zdravo za gotovo, luksuz, znaš, iako svega moraš da se pocimaš. I to večer, recimo, kad smo spavali, pošto je bilo tako hladno, mislim, ok, ti tu uspješ da zaspiš na neko kratko vrijeme, ali pogotovo što ajde, meni je David ložio vatru cijelu noć, pa ja i mogu da zaspim, ali u suštini svo vrijeme buda, nije to sad neki san, mislim, spavaš ti, ali to je sve ono na 15 minuta, pa se probudiš, pa ti duva hladno i nije neki prijatan san. I onda oko, možda 7 sati smo rešili, ajmo kuće, ovo je previše, znaš kao, nema potrebe sad nešto da se dokazujemo sami sebi, da ostajemo do 9-10, kao ajmo ako nam je toliko hladno. Jer ja sam se baš smrzla, mi smo imali dve vreće za spavanje i gorila je vatra cijelu noć, ali ne vredi, ne vredi, baš je bilo hladno. Imam pitanje za Davida, je li, možeš samo da mi odmahneš, imate li snimke ove, imate? Hoće li moći da se ubaci ovaj snimak? E, čisto da vide ljudi. Da, nemamo problem sa autorskim pravima. Ne znam to. Tuži nas kao. što se tiče vreće, to mi je David pričao, ti u vreći najbolje, ne možeš da uđeš zabundan u vreći, ali tako? Ono sa jaknom i taj fazon. Pa, kako, mislim, možeš u suštini, ali nije to, zavisi kakvi su ti slojevi u stvari, zavisi koji je materijal, kakva je ta odeća koju nosiš i to, mislim, ipak između tih slojeva mora da ima nikog vazduha, znaš, ne možeš ono sad 1000 slojeva, onda ništa nisi uradio. Da, probit će zima, da. Pa pričali smo već, ovaj, jednom smo pričali da se vreće razlikuju od temperature, ali tako imamo za ekstremne hladnoće, imamo za toplije noći. Jeste, mi smo... Postoje i letnje vreće, više zbog insekata nekih. Pa jeste, mi smo nosili recimo tad vojne vreće, mada i Južnu Ameriku smo nosili one vojne. Ljudi koje smo sretali na putu u Južnoj Americi, recimo, oni su nosili ovako vrećice koje su male, baš te ultralight neke letnje, koje mogu da ti stanu u ranac lako. A nama ono što su ranče bili ogromni, je viri ta vojna vreća džinovska. Ovaj, ali stvarno služe, mislim, to su jedne od možda najboljih. I onda se uvučem tako u te dve vojne vreće, ali ne, i dalje je to, preniske su temperature. Jesu li te vreće ostale u Južnoj Americi? Jesu. Prodali smo ih. Za kartu nazad. Ne, nego to će sad dole ovaj pokoljenja i pokoljenja da koriste te vojne vreće. Ima narednih 100 godina su mirni. U mi smo to uspjeli da prodamo, ali ne znam, ajde sad da skačemo na tu temu. Ne, ali... veze. da, možem slobodno. Mi smo te vreće nosali sa sobom, ono naravno ceo put i taj šator koji smo imali, a sad, pošto u Peru smo imali najviše letova tih unutrašnjih. I onda nekako bilo nam je nezgodno da to nosimo sa sobom, jer stalno moramo da doplatimo ono u avionu, ako znate kako ide. Znači to, sav taj prtljak preko, ne znam, 10-15 kila, oni vam naplaćuju. To budu neke cene 100-150 evra po rancu.
onda kao, ajde, ne moramo ono samo to sve, da skinemo tu težinu, ajde da prodamo ovo. Tu u Peru, oni stvarno svi sve prodaju, znači nema to ono, sada je to organizovano na bilo koji način, ovdje prodaje ovaj, ovdje onaj, nego oni izađu na ulicu, prodaju šta imaju. I ajde, ću se dogovorimo, ajde, tako jedan dan izlazimo i mi. I spremili su u glavi da ćemo ceo dan biti na toj pijaci, znaš, i već naučili kao na španskom kako se to govori, jer oni svi govore šta god da prodaju, znaš, oni govore na španskom šta je to. I postavili tu, a samo smo imali da prodajemo šator i te dve vreće za spavanje, i postavili to i cijene stavili. I sad ja mislim da onim ljudima na pijaci nije baš bilo jasno ono šta mi tu radimo. I prvo, jedini smo Belci, ono koji su tu, ti, da kažeš, turisti da se vidi. Srbi. A druga stvar, imamo samo te dve stvari, znaš, jesmo to samo spustili ili ćemo da prodamo, nije im bilo jasno. I onda je došla neka devojka i pitala nas za te vreće za spavanje, kao, bukvalno posle 10 minuta. I mi krenuli s njom da se cenkamo, nešto jedva objašnjamo na španskom, ja i Davi znamo samo brojeve. Sad ona nas ispituje nešto, kakve su vreće, jesu li u dobrom stanju, nemam pojma, nešto priča s nama. A mi samo znamo da govorimo tu cenu i to je da, to. Da. I da je dobra, to smo znali da kažemo. I onda je ta jedna, kao ona je htjela kupi vreću, i onda su se neke žene tu oko nas okupile, sad hoće i one da kupe, što su pored radile. I kao, možete li da vam prodajete šator, pa se cenkali za cenu, ovako, onako. I one sad valja, je njima to delo, pošto smo mi turisti, vjerojatno sad mi imamo ne znam koliko para i to je dobra neka oprema ili šta već. Ja. One su sve htjela kupe od nas, kao, jel imate još nešto, imate li nekog odela da nam prodajete, imate, tako da smo to brzo baš prodali. Ispalo je super. Da, i jeste bili zadovoljni cenom? Da. Pa da, dobili smo recimo pola od koliko smo platili šator. Aha, pa dobro, to je okej, okay, ja. Za pola vam šator, ja. No, da. Čuti, ne pobjedite. Reci mi, što se tiče tih avantura, što se tiče ovdje u lokalu, koji je taj osjećaj zadovoljstva koje se dobije, kako to izgleda, ono, standardno pitanje, što radite to kao? Pa meni je uopšte taj boravak u prirodi nešto što me skroz smiruje, znači nešto što, ne mora to bude sad nešto ekstremno da ja idem negde daleko niti bilo šta, nego jednostavno sama ta činjenica da ja imam taj luksus da odem u šumu ono, svaki dan, je meni, to mi znači najviše od svega što se Čajetine tiče, ja zato mnogo volim ovaj naš kraj, jer je meni sve to dostupno, taj mir neki koji osjećam tu, to je meni dostupno na ono 15 minuta hoda, tako da mislim da mi je to najviše značilo, taj neki smiraj u svemu tome. Pogotovo posle Beograda, u Beogradu mi je baš onako, mislim, znate kakav je Beograd, i haotično. I ja to nikad nisam ni volila toliko, ajde, otišla sam na faks, ali nije mi to bila, nije nikad to bilo nešto me privlačilo. Uvek sam znala da ću se vratiti u Čajetinu. Nisu te zanela svetla velikog grada. Da, baš to, znala sam da ću doći ovdje, znaš, i onda, baš mi je taj boravak u prirodi pružio neki unutrašnji mir jednostavno. A kako si ostavila cigarete? Malo pre smo počeli to da pričamo. Jesi li morala? Pa nisam baš morala, ali znate kako je to nekako čudan osjećaj, kao sa 20 godina vi ne možete da jedete uzbrdo zato što pušite. Mislim, baš ste nekako osjećala pobjeg. Da. I on 20 godina, ono, idu neke dede ispred mene planinare koje imaju po 70 godina i izlaze lagano. Ja se sjećam, prvi put smo išli u neku šetnju zajedno, ali to je bilo onako organizovana neka tura. I išli smo ja i jedna moja drugarica i baš nam je bilo, znači nemamo kondiciju uopšte, pušimo, teško nam. I kaže meni Srđana, ja mislim da se ovi ljudi svi pretvaraju, kao nemoguće da oni uživaju u ovome, razumeš kako je ovo naporno, svi, mislim da se svi pretvaraju. I stvarno tako na početku deluje i baš meni su te cigare su me sabotirale u svemu tome i drago mi je stvarno da sam ih bacila, mislim jednostavno. Fizički se mnogo bolje osjećam. Nije mi bilo nešto to sad toliko teško kako ljudi pričaju. Dobro, nisi imala sad neki toliki staž. Na vreme si bacila, što bi rekli. Koliko ti je važno to što ste to zajednički prolazili? Pa mnogo, zato što je meni dačna inspiracija za sve to. Tako da nekako ne mogu te stvari u glavi da odvojim od njega. To mi je, ide mi zajedno s njim. Ne mogu sad, ne bih nikad mogla dodajem na neko putovanje bez njega ili nešto, znaš. Da, ovo je lepo. Istopio ste. Reci mi, je li došlo neki moment da te, ok, sad smo sve čekirali, ovo je sve, smo ono obišli, ajdemo kao mapa sveta, pa kao ima gdje ćemo sad. Je li bio to razlog za Južnu Ameriku, kako dolazi do te ideje? Pa više, mislim, tu je bilo više nekako nakupljenih faktora. Prvo, meni je ta Južna Amerika uvek bila. Tek, reci pripremu prije toga kako smo na divlje kampovali po Evropi.
Joj. Da, da, vi ste imali evropske ove avanture, jeste. Dobro, a stvarno ste išli, brate, postepeno, ono. Postepeno, da. Ali on je mene stvarno bacao u situacije neke totalno neprijatelje. Znači, ja sad kad pomislim na to, evo, sad ću ispričati na to kampovanje u Lisabonu, to je meni tako bilo šokantno. Mislim, jednostavno, vi svo vrijeme probijate neke svoje granice i svo vrijeme izlazite iz te zone komfora i to se meni najviše sviđa. Što sad, na primjer, u životu kad mi dođe neka situacija koja mi nije potaman, nebitno, ne mora biti kampovanje, nego ovako regularno. Što bilo? Dolazak na šalter neki. Da. nemam uopšte to da mi te stvari teško padaju više, znaš. Nekako sam naučila da se pomjerim, da ne mora uvijek da mi bude sve potaman, da ne mora uvijek sve da mi bude prijatno i... Posle svih tih nekih ekstremnih stvari i nekog, ajde da kažem tako, i odricanja na tim nekim zahtevnijim stvarima, naučiš da ceniš neke prostije stvari, da uživaš u nekim manjim stvarima. Da. Šta se desilo u Lisabonu? Da. Pa mi smo otišli tamo na koncert Metallike i oni su na nekom festivalu nastupali, kao ajde nećemo da idemo samo na koncert, nego idemo 7 dana malo, dobit ćemo Lisabon i tu da vidimo... I isto smo htjeli da kampujemo. I sad ja kažem daču, ali tamo kod njih kampovanje nije dozvoljeno. Ne može da se kampuje na nekim mjestima. Mislim, možeš ti da kampuješ, ali samo u nekim oficijalnim kampovima. Da. Da je, na primjer, da, sad ne mogu da setim koliko je bilo, ali recimo bilo je, čini mi se, 10 evra po osobi plus 10 evra za šator, tako nešto. Znači 30 evra ti treba budeš ono negde, pa znaš kakvi su to uslovi, to te samo stave na ovako neku betonsku kocku kao izvoli, ovo je tvoje mjesto da staviš šator. Nije ni na livadi čak. Ne. Baš nisu bili neki uslovi. I onda smo našli to neko mjesto pored Lisabona. Ne znam koliko je bila vožnja autobusom, ja mislim nekih pola sata od centra. I to mjesto je bilo prelepo, baš mislim veličine možda kao Čajetina, ali na obali okeana, onako stvarno fantastično, fantastično mjesto. I još do te naše plaže je bilo možda pola sata. I tu smo, kako smo mi našli tu plažu? Da, mislim da je opet David kao da, nabor, ovdje mi djelo je dobro. Ali se stvarno ta plaža ispostavila baš super, to su samo surferi bili, onako totalno divlja, nema ničega, mogli smo tu da kampujemo, da nas niko ne dira. Ali u svakom slučaju je meni bilo jako neprijatno, jer tu ipak nije dozvoljeno da se kampuje. Jasno, malo ti da. Ne mislim ja sad da će tu neko nas da hapsi, niti bilo šta, ali ne bi ti bilo prijatno da sad neku polu noć probudi kao je, ne smiješ da budeš. Čuka na prozor, šatara. Tako da tu mi je malo bilo... onako isto ta neka borba, znaš, pa onda snađi se sad, ok, tu si u tom nadiljem kampovanju, nemaš tuš, nemaš ništa obezbeđeno, znaš, moraš za sve stvari da se snalaziš, pa kao bilo je baš opet kažem, van te moje zone komfora. Ali sjećam se jedno večer, to je baš bilo dobro iskustvo, eto, mislim, pokazatelj koliko jako ljudi misle da sad, mislim, u inostranstvu može da se desi nešto, da te neko opljačka, da ovo, da ono, ali ima uvek i dobrih ljudi. Mi smo to jedno večer, vraćali smo se iz Lisabona i sad, pošto rekla sam, bila je ta plaža baš daleko. I bilo je, palo je večer, mi sve sa onim rančima, ti sve to moraš da nosaš sa sobom, jer nemaš gde da ostaviš. I nosio sam one stvari, kao joj, imam još 10 km do te plaže, kao mrkli mrak, znaš, gde ćemo sad. I ne ide nas uopšte taksi, ne možemo nigde da nađemo, baš je bilo nekako, ne idu buse i više... baš nas je mrzalo, prešačimo. I kaže meni David, eno, stoji ona neka devojka, sedi u kolima, kao idi pitaj da nas poveze, platit ćemo je, znaš. Kao neću ja sam ipak muško, znaš, uplašit će se. Ba logično, da. Ja kucam njoj na prozor, a ona ovako holicno, ovako škrinula malo prozor, kao izvoli. Ja sad njoj objašnjavam cijelu situaciju, izvini, zakasnili smo, znaš, na taj zadnji prevoz, nemamo kako da se vratimo tamo, može li bilo kako nas povezeš, platit ćemo ti koliko treba. Ali ona, ono, jebi ga, nisam je poznala. Sve noći. I ona kaže kao, izvini, ne mogu, čekam nekoga, znaš. Ja i David, mislim, ja ništa nisam je opterećivala, naravno, jer rekao, okej, nije problem, okrenem se i stojim sa Davidom, pričam. I ona onda priđe i kao, znate šta, ipak ne čekam nikoga, kao, ajde, povešću vas, znaš, ja sam isto živjela u inostranstvu, dešavale su mi se takve stvari, kao, kapiram vas, ali samo nemojte ništa da mi uradite. Da, kao, obećajte. To je bilo, kao, obećajte. A zamisli to, čuj obećaj. A kao i da smo hteli, kao mi bi nešto rekli. Kao mi bi rekli, kao hoćemo. Hteli smo da te... Koji? Da te opljačkamo, ali kao, pošto se tako pino, nećemo. Kao. Da, ali mislim, nađe se uvek tako neke ljudi koji hoće da vam izađu u susret i da vam pomognu. Nije baš ono sad da će svako nešto da vas prevari i da vam nešto... Da. A jeste joj radili šta na kraju?
I čekaj, znači to, koliko ste bili tamo dana? Znači ta plaža vam je bila kao baza, ono, sve vreme. Da. Da. Koliko ste bili dugo? 7 dana. 7 dana. To jest ne, da, tako nešto, ne mogu sad baš da se setim tačno. Je li to bilo pre ili posle Amsterdama? Pre. E, jeste sličnu foru imali u Amsterdamu ili kako? Ne, tamo? Na svu sreću. Neka si ne više, kao. Dobro, u Amsterdamu je samo David imao tu avanturu sa pokušajem divlje kampovanja, ali tamo kod njih još rigoroznije. Znači, oni imaju baš ono ograđene te nacionalne parkove i ne može tek tako da se, da se spava. Znači, ti si bila u hotelu, a on je... Ne, bili smo kod jedne drugarice, mislim, baš hvala, ona nas je dočekala tamo, stvarno, ono, bilo nas je 5 kod nje u stanu. Da, vi ste išli isto na koncert Metallica, tako, jest. Da. Ovaj, tačno, znači, vidiš, zamisli sad kad bi mi otišli na neki summit podcastera negde u Evropi, kao, i mi, ono, i hoćemo hotela David tamo po parku, ima nekim baulja. Ali njemu to nije bitno, on je išao, znači pre nego što smo se ja i on uopšte upoznali, on je otišao u Švedsku, pričao, znači meni je to tad bilo nejasno, ali eto, desilo se da ću posle ja tako kao. A znaš šta misliš, Miki, kako se nisu kupali 7 dana, to misliš, pošto je ovo kjerno? Ne mislim, nemam, ja nemam problem s tim. Od nedelje do nedelje, od nedelje, znači nije bila nedelja. A ja, pa to je bitno, da se nedelja zakači, to je to. I oni nemaju sreće ljudi da se kupaš posle njih. To, da, nemaš ono, prema čemu da se ravnaš. Ja pre neki dan, ja pročitam neko na Facebooku, stavio status, kaže, ovaj, ljudi, kupak se da has, kaže, sve imamo čaj da nedelje. Dobro, staro kupanje nedeljom, treba to vratiti. Jel to, znači to je bila neka ono dodatna ono barijera koja je probijena u svakom, da kažemo, smislu. Da, čak mi je bilo tu teže da kampujem zbog tog. Mislim, to vam je to u glavi nešto kao kad nije dozvoljeno. Bilo mi je teže tu da kampujem nego posle po Južnoj Americi kad smo kampujem. Da, i plus što si u nekoj stranoj zemlji, što je možda se teže snaći i ispuniti. Ne znam ni koje su te kazne za to, niti bilo šta, mislim, to jednostavno da. Bilo mi je nepoznato. I kako se rađa ideja za odlazak dole? Pa ja sam tu Južnu Ameriku uvijek mi je bila onako zanimljiva. Nisam sad toliko nešto istraživala o njoj, a meni sama ta, to jest uvijek su me zanimale te neke kulture koje su totalno drugačije od naših. Nije me nikad nešto privlačila Evropa pretjerano. Ovaj, nego više te tako, ne znam sad, ili Azija ili Južna Amerika. I onda je bilo prvo kao hoćemo li negde Tajland, Vijetnam, tako te neke destinacije, ili ćemo u Južnu Ameriku. I onda je Arsen, on je bio ovdje kod vas u podcastu, on je definitivno zapečatio moju želju da odem tamo, jer smo se mi našli s njim kad je bio ovdje pre nego što će biti u podcastu i on je nama pričao uopšte o tom njegovom načinu putovanja, o Južnoj Americi, o ljudima tamo i ja sam poslije te večeri rekla ja definitivno idem tamo, kao to mi je delovalo mi je skroz moguće poslije te priče s njim, nije mi delovalo više kao nešto toliko daleko, a i pazi, razlika između mene i Davida je 11 godina. Tako da u momentu kad je prošla naša svadba... U Davidovu korist. U momentu kad je prošla naša svadba ja razmišljam, ok, meni je to bilo, znaš, nije mene niko tjerao na to, niti je nešto da ja nisam bila spremna, niti bilo šta, ali jednostavno čekaj, ti si 11 godina imao više nego ja da se zajebaviš, da radiš šta hoćeš, kao ja hoću sad neku avanturu, pravo da to sve, znaš, kao pre tog nekog stvarno ulaska u neki, da kažem, ozbiljan odrastao život. Pre nekog pravljanja kuće i... Dece i... A nakon pravljanja podcasta... Da, pazi, mi smo te ovdje gledali onako sa nekim podozrenjem zato što si nam ga odvela. Ali pazi, realno sad, to si dobro naglasila, znači situacija se malo promijenila da je on iz neke pozicije da on predlaže te avanture, odlaske i da motiviše, sad ti dolaziš u situaciju, kažeš možemo mi to, kako ti je to izgledalo, jesi bila sama iznenađena što si toliko motivisana za takav odlazak? Pa jesam malo, jer nisam ja neki baš preduzimljiv, mislim više on je bio taj preduzimljiv tip u našoj vezi. Ali nekako mi je to baš bilo, malo su me bile iskreno opteretile sve te stvari, kao joj sad moram da nađem ozbiljan posao, da ne znam, pravimo kuću, da se ne znam, zadužujemo u neke kredite i to, a da nisam... nekako uradila nešto što u mojoj glavi u tom momentu bilo krupno, kao baš hoću da uradim i delovalo mi je nekako, već kad ste u nekom drugom periodu života, teško je to uraditi. Teško je recimo sad tebi koji imaš decu i neki stalan posao i to da kažeš, evo dok ja sad na 3 mjeseca. Ili možda i hoću.
Ali mi u tom momentu stvarno nas ništa nije vezivalo kao da kažeš, e, ne možemo dođe. Osim podcasta. I kućića. Kućića smo ostavili na čuvanje, to je bilo. Baš čast, teška srca. Eto, to je to. Znači on je ono, odključio ti je neki, da kažemo, ono, level tvoje, da kažemo, razmišljanja. Pa jeste, i generalno mislim da u današnje vreme nekako ljudi sve misle da moraju sami, znaš, pogotovo u ovoj eri, ne znam, te neke popularne psihologije, life coacheva i sve to, znaš, svi ti govore kao moraš sam sve da uradiš, moraš da sam budeš disciplinovan, da sam preuzmeš odgovornost za svoj život, ali mnogo je lepo kad ti nađeš nekoga ko je tebi inspiracija i ko će da te pogura u sve to, mislim, ne moraju ljudi sve sami, znaš, neko mora da ti ipak pokaže neke stvari, da te uvede u neku priču, da bi ti dobio hrabrost i samopouzdanje da nešto radiš. Pogotovo ako ti je to bračni drug. Pa koji, da. Ono, oćemo li, prema što, da, malo pre sam zvonio da kažemo, isto to vaše venčanje koje smo pominjali isto, koju ste vi onako simbolično, tako kažemo, sproveli na Prokletijama, kako je taj poduhvat izgledao, ovaj, je li to bilo isto kao, u stvari, gdje te on zaprosio, isto tako u nekim planinama, da ne možda odbiješ, ili? Pa, bilo je, ta prosjedba je bila na nekom našem mjestu, ajde sad, nije ni bitno, ovaj, no, nije, ja sam šalim, ovaj, znaš, ali bila je onako privatna i meni se to svidjelo, nije bilo ništa sad, ovaj, za društvene mreže. Cijenski kao to venčanje, znaš, ovaj. Eto, to je posle za Prokletije on odlučio samo da bi izbjegao prvi ples. To mu je bila glavna. da. Taj video vašeg tog penjanja i samo te, da kažemo, uslovno rečeno ceremonije venčanja išu umjesto prvog plesa. Jeste. Što je veoma dobra taktika. Tako da, eto. Loše u valcerima, uvijek je to govorio. Ako postoje mladenci, neki budući koji ovaj ne žele da pleješ, eto, nek snime neki video. Da, mogu da se pusti. Mislim, bilo je stvarno praktično. Ono, bilo je, ispalo je zanimljivije nego prvi ples, a uspio je to da izbjegne. Kako je to izgledalo, to penjanje, sama ta organizacija, s obzirom da je ono i snimano sve i... Pa Dačov rođak je snimao, mi nismo se ništa oko toga mnogo brinuli. Jedino što je mene prvo iznerviralo, a drugo poslajde kao ispalo je okej. Okay. Ja sam rekla Davidu, izaberi, ok, hoćemo Prokletije, to je i ta planina na koju smo među prvima išli, ima nekako za nas neko značenje, ali izaberi neki vrh koji je ipak malo lakši, jer idu s nama ljudi koji uopšte nisu iz tog sveta, ne planinare. Da, matičar. Pa matičar nam je bio Dejan Tomić, što je isto bio ko vas podcastu, on je dobro čovjek spreman, mislim, on je nas sve prestigao tamo na planini. Ali išlo je više par drugara koji nisu jednostavno spremni za tako nešto bili. To jest mislili su, ali poslije se ispostavilo da su se svi popeli i si išli, sve je bilo okej. Okay. Još su trebali da idu još neki prijatelji koji ono tek nisu, znači baš je bilo, izaberi neki lakši vrh. I on kao hoću, okej. Okay. On je izabrao po nekom svom nahođenju, znači totalno jedan od mislim da je to drugi najteži za penjanje na Prokletijama. Jer na Prokletijama ona zla kolata. To je jeste vi tu bili, niste? Severni vrh. Da, severni vrh se zvao, taj na koji smo se mi peli za venčanje. I onda baš je bilo, nekako je čudno bilo, zato što odjednom ostavite kola i onda odjednom krećete uzbrdo, znači nema nekog postepenog. I kaže ovaj jedan drugar Dejanu kao, pa dobro, čovječe, kakvi su ti teški vrhovi kad je ovaj lakši. Kaže Dejan, kakav lakši, ovo je jedan od najtežih vrhova. Ja mislim da je njima došao gunu Davida sa one planine. To niko nije očekivao. To se ide po nekim sajlama, non stop je onaj sipar, baš je mislim, nije toliko zahtjevan kad ste uhodani, ali kad ne idete često, nije vam tako prijatno. Ono, držite se za sajle, tamo litica ispod vas. Jasno. Sad da pređemo taj deo Južne Amerike. Kako je bilo ono spremiti takvo putovanje? Rekla si da ste imali to savete ne samo od Arsena, već i od neke druge načine ste se informisali, spremali i kako izgledalo taj sam moment kad ste krenuli? Je li to bilo neka i moment ono zadovoljstva ili tek ono nekog iščekivanja? Ma tu je baš bilo iščekivanje, tu uopšte nisam imala to kao neki strah niti bilo šta, iako smo išli tako daleko, ali to je bilo nešto što sam baš htjela i ono, jedva sam čekala. Ne znam koliko je prošlo mjeseci kako smo mi kupili karte pa do polaska, možda 4 mjeseca, tako nešto. I to ono,
ja malo pa krenem da razmišljam o tome, u glavi se spremam i sad ajde živimo u toj eri gde sve možete na internetu da pročitate i da se spremite bolje nego što su neka ljudi mogli, ono, neka dodu pa šta ih dočeka. A sad, mislim, mi smo recimo znali, aha, idemo u Argentinu, tamo inflacija, morat ćemo da snalazimo ovako onako za kako podići pare, šta poneti od stvari i to. Ovaj, Aleksa nam je stvarno dosta pomogao, on nam je manje više i napravio taj plan puta. Jer smo mi išli, mi smo došli u Argentinu, pa smo išli da obiđemo Patagoniju. Ovaj, praktično, pošto smo sletili u Buenos Aires, onda smo odmah posle toga prešli na drugu stranu, na drugu obalu, na zapadnu, i onda smo odatle išli nekom rutom 40 koja vodi praktično kroz ceo taj deo Patagonije. I tu smo išli od gradića do gradića stopom i tako smo obilazili. To je bio neki plan koji nam je Arsene napravio. Da, te prve faze u Argentini. Uh-huh, uh-huh. Ali nije, najteže mi je bilo spakujem stvari. Mislim, to je meni bilo, znaš, sad kao ponesi tri majice, ponesi troje pantalone, ono, sve moraš da ograničiš nekako, jer ti imaš, ja mislim da je 20 kilograma bilo ranac. A pri tome i tih 20 kilograma, ok, ti to spakuješ, ali treba to nositi sa sobom svaki dan na leđima, nije to baš lako. A David, on se spakovao, ja mislim, večer pred, večer pred put. Je li, jesi razmišljao o nekim stvarima, ono, fizičke te zahtjevnosti celog tog poduhvata? Pa nisam. Malo mislim sad možda da sam i naivno za neke stvari ono išla. Da sam totalno išla kao ja ovo hoću da vidim i ne zanima me ništa drugo kao nekako ćemo izgurati. Mada i bolje tako, jer mislim kad bi se čovjek opteretio oko svih stvari koje potencijalno mogu da se dese, vi nikad ne biste ni otišli. Mislim, David je htio da nosi recimo kameru veliku sa nama i onda je krenulo to opterećenje kao ja u Buenos Aires, tamo je najveća stopa pljački tog džeparenja, kao nama će to neko da ukrade, šta ću, kako ću, gde da nosim tu kameru, ali samo da je ne nosimo, znaš, mislim, nema tu. I onda kad na kraju nismo ni nosili tu kameru, ali opet postoji taj aspekt o kojem vi stalno možete da razmišljate, ali ako se opteretite oko tih stvari, šta, ono, dođete tamo i ne izlazite iz grada, mislim. Morate biti svjesni nekih opasnosti koje se tamo mogu da se dese, ali opet ne treba to da bude nešto što će vas putala svakako. Da, biti svjestan rizika i biti oprezan, ali opet biti dovoljno, kažemo, i slobodan. Ali David je bio dobar, on je svoje vrijeme mislio da mi ne ličimo na turiste, znaš, kao ako ne idemo sa ono, ne znam, ostavimo stvari u smještaju ili negdje ih sklonimo i onda kao idemo samo sa rukama u džepovima. Kao, aha, okej, okay, sad ne izlamo kao turisti. Da. I šarene košulje. To. I šeširić. Jel može, kakve su ti, koliko su te smarale, recimo, neke pitanja pre polaska, gdje ćete, šta ćete, koliko ćete biti i tako neke stvari? Jel bilo ih mnogo? Pa mnogo, imam utisak neki put da se neki ljudi koji uopšte ne poznajem opterete umjesto mene za neke stvari koje radim. I ta Južna Amerika, i sećam se, recimo, sad se opet vraćamo nazad, ali kad sam išla sama jednom na kampovanje, ovaj, tad su se svi bili, znači neki ljudi koje znam samo iz prolaza ili koji su onako znaju moje roditelje, možda čak ne znaju mene lično. Pa me pitaju kao, joj, ja nisam mogla spavam, kako ste ti vratila iz te šume. Tako da, ne znam, mislim da se više drugi opterete nego ja. Jel imaš, da kažemo, ceo taj put u nekim fazama, ili možda ga podeliš nekako? Neke možda etape. Tako po državama to što smo obilazili. Znači posebno mi je Argentina, Chile, Peru, onako drugačiji su utisci, to tako bih odvojila možda. Došli ste prvo u Buenos Aires, kako su ti tamo utisci što se tiče, je li već tu bilo ono upoznavanje sa nekom, sa kulturom i je vas to možda malo, da kažemo, na pravi način upoznalo, s obzirom da je onako, pa jeste, možda dovoljno evropski, a dovoljno jeste, i tamo. Jeste, on je baš između, ali je ogroman grad. Ja nikad nisam bila u gradu koji je, on ima, ja mislim, 15 miliona stanovnika. Nikad nisam bila u tolikom gradu. I tu smo imali sreću, drugar nas jedan sačekao tamo na aerodromu, jer ja ne znam kako bi mi, uprotivno, mislim, vi neke stvari jednostavno ne možete da isplanirate. Nama je taj let stizao nešto kasno uveče. I onda, recimo, da nas nije on sačekao, šta bi mi u sred noći taj aerodrom daleko od grada, znaš, kako bi došli. Meni je najveći problem bio što mi nismo tamo znali jezik, to mi je bila najveća briga. Jer kao, ako se nešto desi, to kad znaš jezik, možeš ti to da iskomuniciraš, da objasniš ako je neka zabuna i to. I sad kad razmišljam, kad bih ponovo išla, učila bih definitivno španski pre nego što. A ti si suviše si mlada da za ove španske serije. Da, David mi je govorio kao, pa sve žene znaju španski, kako ne zna španski. Ne, ja sam skontao, ko odgleda onu Malu nevestu, koliko ima epizoda? Ne, Mala nevesta je indijska. A indijska je?
Indijska, pa nemoj. Ne, a ček, kako se zove ona španska, isto što ima nešto tipa, isto 1000 epizoda skoro. Pa ne znam, nije bitno koliko ima epizoda, ali sitan, kod nas su ovdje bili ti... Ono ko odgleda čoveče, mislim, onih španskih je onda bilo, kad jedno vreme nosio bilo na televiziji, ono pa bile su Kasandra, što je broj jedan, i onda ono... Sve su žene pričale španski, moja generacija. Mislim, pa šta ono, žene, buraz? Dede su pričale. Ali ja sam naučila samo par nekih stvari, ono, skinula sam ono, aplikaciju neku za učenje jezika i onda... Ajde, bar da znam naš brojeve, ono, u prodavnici, kad smo da znam da se porazumem šta mi treba ili tako nešto. I sad David, on ništa nije učio, niti ga je to nešto zanimalo preterano, ali nije znao ni da sam ja preko te aplikacije učio. Aha. Sad sedimo u nekom restoranu, tad kad smo stigli u Buenos Aires, ja hoću da ih pitam gde je WC, znaš, de, i kao izgovorim cijelu rečenicu na španskom, kao donde este el baño, i da je ovako gledao mene, kaže, kad si ti naučila španski? Ono, to je bila jedina stvar koju sam znala da kažem. Zato on imao i problem tamo, nije umeo da pita za me. Morat ću, sad pozivam ljude da se vrate, da pogledaju Davida u epizodu, čisto da ovaj... Da im bude jasnije neke stvari. Ne bi ponavljao. A on se tek sad setio šta je pričao, ali nije ni on gledao to, znaš. On je se trudio zaboraviti to. Jesmo ubacili to na kraju podcasta, možda smo ga izbacili taj ne, bilo je ubačeno, Davidove muke sa toaleta. Da, Patagonija, sudeći po slikama i snimcima koje ste vi otud slali, nevjerovatno mesto, jače nego Murtenica. Kako je bio tu osjećaj ono, takvog prirodnog ambijenta? I to, i da kažeš, ja nisam rekao, ali ne znam da li se sjećaš kako je dobila ime Patagonija. O naseljenicima koji su dole dolazili, ukratko samo to reci. Da, ali mogu sjetiti baš tačno naziva. Oni su njima... Veliko stopalo, da, tako je. To, ti neki ljudi koji su tu živjeli, oni su njima, nisu znali kako se zovu ta plemena, ali su imali ogromna stopala i onda su ih zvali Patago ili tako nešto, sad nisam sigurna. Uh-huh. Uglavnom, taj su im naziv dali koji je značio ljudi sa velikim stopalima, pa da, je po tome kasnije dobila ime Patagonija. Ali stvarno jedan baš zanimljiv kraj planete Zemlje. Jer sad, što je meni isto bilo čudno, ja sam očekivala da će ta argentinska strana i čileanska biti slične, jer one isto hvataju, jedna i druga hvataju Patagoniju, ali uopšte nisu. Sa argentinske strane je bila potpuna pustara, znači to je, nije ni pustinja, nego pustara, iz koje se dižu onda te džinovske planine koje su i po 6000 metara. I ti glečeri, ta glečerska jezera, znači stvarno jedan nevjerovatan prizor gde... Vi možete, ne znam, na stotine kilometara putujete da nema apsolutno ništa oko vas i onda se samo odjednom izdigne ta džinovska planina. Ja mislim da su one uglavnom vulkanske sve. I meni je bilo zanimljivo recimo u Patagoniji to da je njima sve manje više privatna svojina. Je da, jer sve mi je bilo čudno, mi kako idemo tom rutom 40, sve su sa strane ograde, sve je zagrađeno. Ono, Komadona što je zagradila. ko je zagrađivo ono, hiljade i hiljade kilometara, to mi je baš bilo nevjerovatno. I poslije nam neki objasnili da je u stvari to sve privatna svojina. Ja, tu napasaju krave, ono. Pa jeste, jer su oni njima nekad dodeljivali u stvari, pošto to niko nije htio da naseli, tamo su stvarno uslovi, aha, katastrofa, mislim, zime su jake, vetrovi su baš onako surovi, po 100 km na sat i tako nije baš pogodno za život. Ali onda, pošto je svako htio i Čile i Argentina su htjeli tu teritoriju za sebe i morali su da šalju ljude da naseljavaju da bi mogli da prisvajaju teritoriju. Da klejmu su bile, da, bile su praktično poklanjane te zemlje i onda tako su naseljavali. A što se tiče ljudi u toj prvoj fazi, šta su ti neki utisci? Pa Argentinci su mi se baš dopali, stvarno, oni su onako bili, iako opet postoji ta jezička barijera, ali stvarno su se trudili da nam i objasne i da nam učine, da nam pomognu da se snađemo, pogotovo što je baš postojao taj problem kao sa zamenom novca, ti kursevi njihovi su totalno, mislim, kao kod nas kad je bila inflacija. Jedno, mi kad smo došli tamo... Čekaj bre, sreća, znaš za inflaciju, ne znaš za španske serije. ja sam upravo to teo da kažem. Evo, ispričaj mi nešto više o inflaciji 90. No, možda ona, ti misliš na ovu inflaciju ove svjetske ekonomske krize, kao znaš. 2008-2009. Ili ova trenutna bukvalno. Ali da, tamo kad smo došli, mi smo dobili za 100 evra u tom momentu, ja mislim 100.000 pezosa.
Znači to dobijate tu dusu novca, ne znate, mi podesnemo prvo recimo 50.000 toga, ali kao ono, skonta možeš da kupiš hleb za to, ono, ne možeš ništa s tim parama, baš. Ali se osjećao prvi put u životu. Bogato, da. Rich simulator, što kažeš. Rich simulator, dobro, dobro. Pa pazi, mi u odnosu na njih, stvarno, to moram da kažem, da napravim to poređenje, mi stvarno u odnosu na njih jesmo bogati. Ako mi sebe ono doživljavamo u odnosu na, ne znam, sad kad se poredimo sa Evropljanima ili sa Severnom Amerikom, kao da ono, smo siromašni, ali u odnosu na Južnu Ameriku stvarno super živimo. A moglo bi se možda reći čak i za neke zapadne zemlje da neke stvari koje mi možda prihvatamo olako da su negde luksuz, ono, možda bi tako moglo se konkretno, za, mislim, s obzirom gdje živimo, konkretno što se tiče Zlatibora, na neke prirodne resurse, ali da sad ne širim pa temu na tu voda, stranu. Ja mislim da ljudi uopšte ne kapiraju koje je to, ono, koliko mi treba budemo zahvalni na tome, jer u Peru nigde nismo mogli da pijemo vodu sa česme. Znači svuda morate da kupujete, to je toliko zagađeno, ajde u Patagoniji je stvarno bilo čisto, ali Peru je katastrofa što se toga tiče. A koliko ste trošili recimo na nekom dnevnom nivou u prosjeku možda na tako neke bazične stvari, vodu i šećer i brašna? Pa ja mislim možda 30 evra, mislim mi smo stvarno išli ono low budget, nismo uopšte nešto... Pa dobro, pazi, 30 evra i ode... Da, ali... koliko je to u jajima? Ne, držala su nas dva jajeta, dnevno. To je bilo. A uvati me grč, istina. Istina. Taj, što se tiče još Patagonije, stvarno me to zanima, kontakt sa ovim drugim, recimo, turistima, kamperima, odakle su sve ljudi ti, jeste sletali nekoga? Da, svih strana, znači Patagonija je stvarno, odavde, ne, sa Balkana, nikoga nismo sreli. Nikoga nismo sreli od naših ljudi, ali stvarno je bilo ljudi, Nemačka, ja mislim da smo najviše iz Nemačke sretali, Španija, isto jer njima je tamo lako da putuju zbog jezika. Aha. Pa Engleza isto bilo dosta. Mislim, mi opet koliko god da sam htjela da upoznajem lokalce. Svih tih kolonijalista. Jeste. Pa mi koliko god da smo, znaš, hoćeš da upoznaš lokalce, da čuješ njihove priče, ali opet pričaš engleski. Da, lakše ti je da se sporazumeš sa ovim Evropljanima. I bilo je ljudi, mislim, meni je to stvarno lepo da vidim. Vi kad izađete i kad tako krenete da upoznajete ljude koji žive neki drugačiji život, koji nisu toliko uokvireni, lep je to osjećaj, kada razmenjujete neka iskustva, ovi su bili, ne znam, u Kini, ovaj bio u Australiji, ovaj, i slušate sva ta iskustva ljudi. A da bi te kao sklanja, da ti se ne javi nova ideja. Delujem sve, mislim, meni je bilo glavno upoznajte ljude koji su stvarno zadovoljni svojim životima, koji su ispunjeni, koji, dobro, naravno, sad imaju i novca da odvoje za neke, za neka super putovanja, ali je bilo i ljudi koji uopšte nemaju novca, ali koji su tu došli da ono, kao pravi hipici uživaju. Prodaju neki nakit na ulici, idu tako od mjesta do mjesta. A koja je prosječna starost, da kažemo, tih? Pa ja mislim... Turista, kampera. Pa oko 25 do 40, ajde, tako smo, mislim da smo tako upoznali. Pa da, ko ti i David, znači. Tako, da. Ali čudna stvar, oni se svi, to su sve neki ljudi koji se traže u nečemu, znaš. Mislim da je to postao kao potpuno neki hippie centar, pogotovo sad ovo ayahuasca kako je krenulo popularno. Ja. Malo taj kao spiritualizam i te neke stvari. Vidim da dosta ljudi koga god smo upoznali kao, pa dobro, jeste oženjeni, imate li, znaš, decu, planirate li porodice, svi kao, pa ne, još se tražimo, nismo sigurni šta bismo od života, došli smo ovde malo da probamo drugačije neke stvari. To mi je malo bilo čudno, znaš, kao pitali smo se ceo put što ta Južna Amerika toliko privlači ljude koji se traže, znaš, kao šta je to u njoj što pruža ljudima neki u drugi uvid ili kako god. Aj tu, Miki, sam prvi put u životu skontao koliki smo mi Balkanci. I ovako osuđujemo za mnoge stvari, kao ono, nismo osuđivali. Nisu to Balkanci, nego to je ono, znaš kad su, dajde da ne neko ne shvati pogrešno. Nego dođeš neko, na jednom kad smo došli ono neko opično mesto, ono, dođu ljudi, nemoguće da nisu, znaš ti kako je to sklepa, a pritom ajde naviko si kampuješ, i ovako, gleda beđaka, zar nisu mogli da sklepa, stavio su prozor gde se tuširaš, onda koji je uvijek otvoren, ubijete promaja. To sam zaboravila skrat.
Jeste se, kako ste se čuvali od promaje? Neko nas je prokletstvo teralo da, znači, gde god, u koja god kola smo seli, pošto smo ono stopom išli, svuda je duvala promaja. Znači, svako malo otvori prozor, David se prekriva, ono, samo da ga ne udari slučajno u vratu, ne znam, glavu i tako. Oni izla nemaju problem s tim. Pa to je možda genetski nešto. Ali imali smo jednu vožnju, mislim, meni je to bila najbolja vožnja na stopu, ali... Dobro, to nije ajde promaj, ali tu mislim, mislila sam da će mi vetar skinuti glavu. Jer taj dan smo, ja mislim, 3 ili 4 prevoza promenili. Sad došli smo u to mjesto gdje smo htjeli da budemo, ali nam se nije nešto svidjelo. Bilo je baš onako bez veze i mali neki gradić. I kao, ajde da stanemo na stopu da probamo do sljedećeg grada. I staje nam čovjek sa onim pick-up kamionom. A tamo, mislim, baš dosta ljudi vozi, kao oni američki, oni Fordovi. I dosta voze stare. Kamioneti, ja. Jeste. I kao, ajde upadajte, znaš, i samo nam ubaci rančeve tamo. Ko paja i jare, ono, pravo po jaja, pa desno policiju, jeste. Znaš. Ona ide po televiziju, jeste. A meni je bila baš želja kako smo došli tu u Patagoniju, kako smo krenuli da stopiramo da se vozimo time, jer meni je kao cijela ta atmosfera, malo pozicija na neke western, onako, da, znaš, da. Iz western filmova, da kao, ajde da se vozimo i tim nekim pick-upom. I, ali tu, znaš, čovjek uopšte nema osjećaja, kao da mi nismo u kolima, jebote, vozi 100 na sat, razumeš? Ono, vetar nam skida glavu, ne, razmišljam, ako se bilo šta desi, nepredviđeno, odo smo iz onog kamiona. Ja. Ovaj, to, ali je bila stvarno jedna od najboljih vožnji. A šta je najgora? Pa, nismo imali nekih sad loših iskustava na stopu, imali smo jednu vožnju... sa nekim dedom od 90 godina koji je vozio 150 na sat. Znači, tad sam ja mislila, zamislila, spalim u tablice koliko je brzo vozio. U tom momentu kao? Da, zaustavlja nas neki kao, koji motorom išao čovjek, zaustavlja nas pored i kao objašnjava, spali su vam tablice, vratite se pozadi. I ovako gledamo, vozi neki auto, baš ono raspali, znaš, neki krš. I gledam, trese se ceo auto, još čiča, ono 90 godina, razumeš, nisu njemu ni refleksi, nešto, ono ide ovako, aleluja, po moj traci. To mi je bila najgora vožnja, da sam se baš ono uplašila, kao daj čovječe, možda je pošao neku suicidalnu vožnju. A imali smo jednu vožnju sa dvojicom nekih, to jest ne znam, jesi ti to pričao u podcastu sada? Jesi ti bio kao? Mislim da nije, sa da. Tom nekom dvojicom iz Kolumbije koji su nas pokupili, oni su bili pijani i to mi je recimo bilo. I to sam ja vidjela, David je prvo njih htio da pita za prevoz, jer smo mi stajali kod neke prodavnice. Oni kao staju i kupuju pivo i kaže meni David, hoćeš da ih pitam da nas povezu. Vrlo čuć, neću ubaciti pivo u kola, razumeš, vidim da su ono odvrnuta muzika, neću. Boračo. I poveze nas neki drugi lik i ostavi nas 5 km pre tog mesta. I kao, ajde, ništa, idemo polako, kugolimo se u nerančima, već pada mrak. Kaže David, ajde, idemo, ali ćemo usput stopirati, znaš. Kad nailaze oni. I sad ono, ja već pružila ruku, znaš, oni staju sad glupoti. Mislim, znaš, da im kažem, neću, ne hoću, ali vidim trešti, muzika iz kola, ono, ispadaju one limenke. Oni neko kjera je veselog u kolima, kao, ovo je naš novi pas, sad smo ga pokupili s ulice, jer kuće se ovako trese od one muzike, nije... Kao, nek se, on će sedeti s nama, znaš, taj kjer kao napred. I sedamo u kola, oni nama nešto pričaju na španskom, pokazuju nam sliku dece, žena, pričaju šta rade u Čileu, ništa ne razumemo, znaš, kaže njima David, pa mi pričamo malo španskog, ono, to je njima bilo kao, okej, pričate španski. Da. Sve nam objašnjavaju isto, ono su bili, ono, hoće da ti pomognu, znaš, nisu bili zlonamerni, ali vidiš da su totalno pijani, ovaj ne može ovako pojas ubada 5 minuta pre nego što smo krenuli, pa krene pod ručnom, pa to, eto, to je bila najgora vožnja. Da. Ali nismo imali nekih opasnih iskustava. Ja, pa tad sam ti ja rekao, bar smo vidjeli glečer. To su moje zadnje reči. Bar smo vidjeli glečer. Kako je iskustvo bilo kad iz tog dela te šume i svega dolazite do glečera, do Perito Morena i tog nekog drugačijeg u smislu prirode iskustva? Taj deo je možda najlepši meni od svega što smo vidjeli. Dobro, to je i džungla, jer to je nešto što vi stvarno nemate priliku nigde da vidite ništa ni nalik tome ovdje kod nas. Ovaj, i taj Perito Moreno, mislim, ne znam ni kako bih vam to objasnila. Sam krajolik, to što sam pričala je to pustara i to se nije nešto drastično promenilo. Znači, vi samo idete iz te pustare u ogromno jedno glečarsko jezero i ispred vas se pojavljuju te gromade od leda. I dva dana smo mi išli da njega gledamo. Prvi dan sa tog nekog vidikovca i drugi dan smo išli brodom. S brodom je bilo super zato što vas oni voze skroz, možete da obiđete, ne znam, 3 smo neka glečara vidjeli i možete da priđete baš blizu. I onda ono bude spektakl, svi slušaju kako taj led puca, da. Pa bude onako kao grmljavina i svi gledaju da će ja snime kad se baš ogromni komadi padaju. To je,
mislim, iskustvo koje, ono, ceo život ću pamtiti sigurno, ali koje ne može da mi se uporedi ni sa čim, jer meni u tom momentu kao da ponovo imam 10 godina i da otkrivam svet, znaš, da, tako da mi je to djelovalo. Nešto što nikad nisam imala priliku da vidim. Da li je nama koji smo ovdje navikli na snijeg, pa možda je ta neka veća fascinacija sa tim nekim različitim pojavnim oblicima snijega na koji smo mi navikli, ali onda ga vidimo u nekom još nekom nevratnom obliku. Čudno je to, mislim, bar je meni bilo to iskustvo da posle kad smo pričali recimo kao koja su nam se mjesta svidjela da bismo možda potencijalno živjeli tamo, mi smo rekli grad koji je toliko sličan Zlatiboru da vi ne biste vjerovali taj neki Bariloče. Tako da, mislim da ima ta fascinacija mjestima koje su ipak slična, pa vi poredite kao, e, kod nas je ovakva zima ili kod nas nije ovakav snijeg, ali taj led ne može da se poredi, mislim, svi znaju ono kako led izgleda, ali taj led je toliko drugačije boje da ja to vama ne mogu da objasnim. On kad ga oni izvuku iz vode, on je proziran kao i svaki led. Aha. Ali pošto je toliko star, on nekako reflektuje tu samo plavu boju, to su nam baš objašnjavali. Aha. I bude kao ona kraljevsko plava, baš ne viđa se ovdje uopšte. Samo taj stari led u stvari ima tu boju. Jasno. A taj stari led, koliko on star, koliko on blade? Pa hiljadama godina, ja sad ne znam. Da. Ja, taloži se, pa ja. Čekaj, tome smo pričali sa Prlom, ili tako? Jeste, Prle Pljeskonjić je pomenuo, dobro, on imao tu situaciju da je ulazio u Perito Moreno, u Glečer, sa tom ekspedicijom gdje je bio, gdje je također doživio nevjerovatne prizore. Oni su bili, to samo su dvije bile ekspedicije, valjda, koje su... Moguće, sada, tako nešto, da. Da, oni su bili druga, postojala je valjda još jedna. Ima, ispričao vam tu podcastu, pa nek pogledaju ljudi. Da, da, malo više detalja o Perito Morenu i samim tim prizorima, čak i unutar Glečera. Da, pa oni sad dosta su to ispopularizovali, znaš, to je stvarno turistički posjećeno, rekla sam tima ljudi... Mnogo Evropljani i Amerikanci diktiraju cenu, znači recimo to mjesto Perito Moreno je preskupo, preskup je smještaj, ono oko 100 evra noć, hrana po restoranima, sve je stvarno skupo i uključujući te turističke ture. Recimo Davidu je bila želja da mi hodamo po tom glečeru, ali je ta tura bila recimo 300 evra po sobi, tako nešto. Tako da nije to baš jeftino, ali mislim, sigurno da vredi, ali da li vredi tolikih para, ne znam, jednostavno to je... Čekaj, vi ste bili ste na nekom ledu, ste ono... Da, to je bilo u Čileu, posle smo našli kao malo jeftiniju, mislim da je ta tura bila 100 evra za jedno. Nije baš... Ili ste se švercovali? E, nismo, tu nismo mogli, znaš, tu ti daju ono opremu, dereze, jakne, ne znam, kacige i to, i vode te stvarno, jer ti nikad ne znaš, mislim, to su pukotine priča i prle koje su stvarno duboke, ne možeš ti tu baš sad na svoju ruku da ideš. Pomenula si restorane, hranu, što se tiče kuhinje i tog nekog gastronomskog iskustva, šta ti je ostalo upečatljivo od tih nekih lokalne hrane? Pa pazi, mi ajde sad opet kažem, išli smo low budget, nismo toliko jeli po restoranima i to. Ali od onoga što ste probali. Da, oni su uglavnom Argentina konkretno kao više, pošto je tamo dosta Italijana naseljavalo, nisu baš toliko Španci, onda je dosta ta italijanska hrana, onako jedu dosta pice, paste, ali pošto su jedni od najvećih izvoznika govedine, onda jedu dosta mesa. I najbolja klopa koju smo imali, ja mislim, na cijelom putu je taj druga što nas je dočekao u Buenos Airesu. Kako je bilo jesti? On je pravio roštilj. Kako je bilo jesti argentinsko meso iz prve ruke? Nekršteno. Dobro, ovo je lokalna fora. šta je beše bilo ono što si nam slao, Davide? Što je nekako šokantno mi je bilo da si ti to jeo, neko živo nešto ste jeli, šta je to beše bilo? Morsko prase. Nije morsko prase, neko živo meso je, šta ste živo jeli? Neki morski plod je bio u stvari. Ne mogu se da se sjetim. Nana se šokirao, rekao da li moguće David ovo jede. Ja ne mogu da sjetim sad, ne znam šta smo jeli. Nije ni bitno. Da nam je prigustilo, pa smo... ne znam. Pa... Ta hrana je u suštini slična našoj, nema neke, nije toliko fascinantna. Joj, ono kad smo bili, ono kad ono, daju ti živo, ono srce. E to, da, da. Sjećaš se tamo. Aha, da, pa to je sve peruanska hrana, mislim, peruanci stvarno, ta njihova kuhinja se razlikuje mnogo od naše. Mislim, Argentina i Chile su slični, ali Peru se stvarno razlikuje i sad njima je jedan od specijaliteta, to je u stvari ulična neka hrana, kao to srce prže.
E sad negde kao specijalitet ostane življe, negde specijalitet da vam ga više isprže. Aha. No, ali David, ja mislim, tražio to življe. Da. Koje kuca još. Što se tiče Čila, čekaj, gde beše bila ona šarena planina? Ono... To je sve Peru. Pa ne znam, Čila je onako, eto, obišli smo ga, ali nije, mislim da ni meni ni Davidu nije ostao nešto u toliko, nije ostavio toliko neki specifičan utisak, jer prvo imala sam utisak da ljudi su onako dosta hladni, iako kao to je sve jedno do drugog, ali nekako je kao platite im i to je to, znaš, ne očekujte ništa više, kao ako ste platili za smještaj, to ćete dobiti, to neki najjadniji mogući, da. Znaš, ono, topla voda, to im je izum bio, znači, smrzavali smo se po Patagoniji danima i onda kao taman, ha, uzmeš neki smještaj da se istuširaš i to, samo da bi zaključila nema tople vode, mislim. Da, da. Bilo... To ne znam da sam pomenuo. Nigde, ne, nikoga koga smo sreli, usput svi su imali problem, kaže ljudi, jeste li vi provarili da oni ljudi nemaju toplu vodu? Ili ako ima, to ti bude kratko, pa se promeni u hladnu, pa i sve ili ljudi... Ili, na primjer, odvrnete ono do najjače toplu, kao, hoćete vrelu, ne ali ono bude samo mlaka. Mlakušna, kao. I jedan nam je čovjek baš rekao kao da im je skupa voda i struja, generalno učilaju da zato gledaju da uštede, prate, okej, okay, ali ako sam ti platio, ono, bar mi odvrni malko, znaš, ne, ne moram baš ledenom vodom. I ta jedna baba, sjećam se, kod nje smo bili u Čileu, isto je baš bilo hladno tih dana. I kao, ajde, gledali smo neki jeftiniji smeštaj i taj njen smeštaj je okej, okay, kao po izgledu i sve bilo i čisto i to. Ali to je samo ona USB ploča, znači to nema nikakve izolacije. Ne znam kako oni ljudi onda zimi izdržavaju. I sad ona ima u svom delu kuće peć koju loži svaki dan, a ima peć u našem delu kuće koju ne loži nikad. I ona je nama stavila... Niti ima drva tu. Znači to je bilo kao da smo spavali napolju, samo eto, malo, za nijansu bolje. Ona je nama ostavila, ja mislim, po pet ćebadi da se pokrijemo. Ja sam s kapom spavala na glavi, znači baš je bilo... A otišli smo u neko leto, inače. Jasno. Tako da ne znam kakva li im je zima u Patagoniji. Ne bi baš volala da iskusim. A kakav je u principu u prosjeku bio neki smještaj koji ste vi imali i gde ste ga, kako ste tražili, jer to booking ili neke druge varijante? Pa preko Airbnb-a najviše to nam je bilo nekako najjeftinije, jer tu nude ljudi ono u svojim... Unutra svoje kuće, pa recimo sobu jednu iznad. Da, da, privatni smještaj, klasičan. E sad, dobro, Argentina i Chile su bili malo onako i skuplji, a u Peru je stvarno bilo smešno. Tamo je bilo, pa grota je bilo kampovati kad vi za 10 eura, recimo za nas dvoje, uzmemo 10 eura sobu i doručak uključen. Tako da to je baš srce. Onako bilo jedno. Da, pa nebitno, ono, daju vam nešto, mislim, simbolično, neki hlebi, džem, tako nešto. Da, da. Ali bilo je, mislim, stvarno jeftino. Koliko ste vi često boravili u smeštaju, a koliko ste na polju? Pa to kroz Argentinu i Chile smo većinom kampovali, znači recimo ajde kampujemo 5 dana pa 6 i uzmemo smeštaj da malo odmorimo, da se restartujemo. Okupate ladnom vodom. Tu smo dosta baš kampovali. Ali nije mi smetalo, ja sam stvarno krenula ono u glavi pripremljena na to i nije mi to bilo nešto, kupili smo neke dušeke. To jest ja sam kupila dušek, je spavao na zemlji. Ali jednostavno, mislim, ja sam krenula tamo spremna na to da to bude meni zahtevno, da mi bude teško. I sad stvarno imalo nekih momenta gde budem poznala joj kući, znaš, da jadilo mi je. Bilo je par puta da mi se to desilo, ali znate, imate cilj neki s kojim ste otišli i onda te neke stvari su samo sporedne. Je li bilo nekih razočaranja? Znam da je David pominjao da Machu Picchu nije baš ispao onako kako ste, ono... Da, meni je Machu Picchu bio najveće razočarenje. Zato što je to bila stvar zbog koje sam htjela da idem u Južnu Ameriku. Ispalo je onako... pa ne znam, previše turistički samo. Nije on kao on sad nešto razočaravajuć. Mislim, on je spektakularan. Spektakularan je sam odlazak iz Kuska do tamo, ali on kao on je... Mnogo ima turista. Ja mislim da je 2500 turista dnevno. Da im je na to je ograničeno. Jesmo pojeli Evega, nismo Evega, onaj suvenir iz Machu Picchu. A reci mi, to je ono klasično, onaj mim, ono, nije mim, nego ona fora kao... Instagram stavlje... versus reality, to je, da, da. To je to, da. Trebalo je to da napravite, kao. A šta je s druge strane donelo neko oduševljenje, a da ste nisi nešto nečemu nadali? Pa možda ta ruta 40 cela, to u Patagoniji, ona mi je stvarno onako bila... spektakularna. Bio je jedan deo, recimo, tu smo vidjeli te neke pećine gde su otisci ruku ovako ostavljani. Možda je da ubaci slike. Baš u sred pustinje samo se to kao nalazi taj jedan klanac i tu u tim pećinama su živjeli pre, ja mislim, 10.000 godina.
ovaj neki pećinski ljudi. Tu su ostavljali onako, baš je zanimljivo, oni valjda su neku krv i neke krv i boju, u stvari neke minerale pomešaju ustima i onda ovako pljuju po rukama, znaš, i onda ono kad odvoje kao negativ ostane. Aha, na hiljade i hiljade tih ruku i ne znam, dečije i starci neki, imalo je čak nekih ruku sa 6 prsti, onako, to mi je baš bilo zanimljivo. Ovaj, i to je recimo isto u privatnom vlasništvu, to mi je bilo baš zanimljivo da je tako neko nacionalno dobro u privatnom, da. Privatnom vlasništvu. Yes. To, ovaj, i sad ne znam, u Peru je isto bilo nekih stvari koje su me oduševile, a da nisam očekivala, jer vi kad idete nekako usput sve planirate, nismo imali sad ceo put isplaniran ovdje, po tačkama, ali stignemo recimo u Peru i onda u Limi ostanemo 7 dana i kao planiramo put naš, kuda će sve to da se kreće. I pustinja mi je recimo bila zanimljiva, znaš, i tako neke... Neko vam preporuči nešto, neko ako ga sretnete, jasno. U pustinji je bilo to, David, ovo iskustvo najbliže smrti, što nam je pričao, kako je ta situacija izgledala iz tvog ugla? Ma, iz mog ugla izgledala da sam htjela da ga ubijem, znači ako preživiš gore, ja ću te dogrešiti. Ma zato što sam se stvarno zabrinula, znaš, kao, šta da ti se nešto desilo i da sam ja ostala ovdje sama. Kao, bilo je baš neodgovorno, to me iznerviralo. Pa da, mogla si da se svoziš na njemu, kao. A jesi imala ti neko takvo, ono, ne, istrpljenje? Ja sam išla odgovorno. Da, znala si šta te granice. Ja. Jeste. Mislim, ne bih da nešto budem shvatit ćem pogrešno, ali za ženu, ajde, devojka si ju, da kažemo, ponoj snazi, je li to zahtevnije, eventualno kao neki savjet za nekoga ko planira, a da je žensko? Pa mislim da kao ženski putnik, ja mislim da je i par ovih žena što su vam bile u podcastu, Mila, kad je bila i to, ona je baš rekla, ja na primjer ne bih mogla sama da putujem tako kao što su David i Jelena putovali. E, to je mislim jedna od stvari, što ipak je sigurnije kad imate ono muškarca pored sebe, ne samo u smislu da vam sad nešto ne desi, nego i u tom smislu da vam pripomogne, da ako nešto teško treba da se uradi, da je tu, i mislim, značila mi je ta pomoć. Ono, ja sam znala koliko su moje neke snage, ali kad sam išla preko toga, uvek je bio on tu da me pogura. Pa značilo je kad sam ja spavao na podu, a ti na dušu. Dobro, lepo se žetvo. Amazonija je svakako bila jedna od stvari za koje ste znali da ćete tamo ići u džunglu. Kako je to izgledalo, s obzirom da ste tamo naišli na jednu, da kažemo, hippie, ono, manju zajednicu, i da ste tu bili smešteni kod te neke žene, opet ste imali tu mešavinu iskustva i socijalnog i prirode i društva. Pa da, u stvari ceo Peru je, on je možda najviše to, taj hippie pokret, što sam rekla da smo sretili dosta tih hippika u Peru, je možda najviše bio izražen. Onako, dolaze baš ljudi sa nekim totalno meni čudnim pogledima na život. Mislim, jednom smo upoznali neku grupicu ljudi, sad ne mogu sjetiti u kojem je to gradu bilo, ali isto je bio Peru, mislim, tamo na Titikaka jezeru. Oni su, mi smo izlazili iz restorana, nešto smo jeli kao nosima, znaš, ono što nisam uspjela da pojedem, i ta devojka zostavlja kao, jel možeš da nam daš tu klopu? Kao, znaš, gladni smo. I ono, njih tu živi 5, ni od čega. Bukvalno, ono, idu i prodaju neke, čak nije ni nakit, nego neke kao to teme, nemam pojma, neke da. Gluposti, 5, šatro magijske. Da, tako nešto. Mislim da sad je mnogo izražen taj pokret ljudi koji baš se vraćaju u tom nekom šamanizmu, spiritualizmu, znaš, tako nekim stvarima, i onda im je Peru destinacija koja im pogoduje, jer je njihova kultura stvarno ispletena. Dobro, oni jesu katolici većinom, ali je to, taj katolicizam dosta isprepletan sa tim njihovim starim verovanjima. Pa kao što je i ovdje na ovim prostorima ostalo nekih običaja koje su se umešale sa hrišćanstvom. Neradnici klasični. Ma ne, oni tamo, ono, moj jašta, neradnici. Beže od pravih poslova, kao. Dobro, ali to ti opet taj neki odgovor, reakcija tog kapitalističkog sveta, društva, gdje dolazi do otuđenja, gdje dolazi do nekih savremenih problema. Pa jeste, oni, ja mislim da dosta, na primjer, Evropljani mogu da nađu, što se njima u stvari to sviđa, oni tamo mogu da nađu ono što mi imamo ovdje donekle, ali u Evropi nestaje. Znaš, tu neku bliskost, toplinu, porodični život, druženje, te neke stvari koje su nama
Znaš, mi smo Srbi opet između, znaš, niti smo toliko divljaci koji tamo, ne, sad dobro, stvari, jasno, to ružno zvuči, ne divljaci. Da, ne, toliko neposredni u međusobnim odnosima. Znaš, niti smo opet toliko hladni kao recimo u nekim evropskim zemljama. I upoznavali smo tako ljude neke, i bio jedan Nemac, on je baš rekao da, da mu se sviđa taj život, znaš, vraća se, ne znam, treći, četvrti put u Južnu Ameriku jer sviđa mu se taj njihov način kako pristupaju jedni drugima. Njima je porodica isto izuzetno važno. Mislim, meni je to baš bilo zanimljivo. Oni svi imaju po petoro, šestoro dece, deca su im s njima i na poslu i to nema ono odvajanje sad, ne znam, šalje decu u vrtić ili tako nešto. Znači, ako oni rade na pijaci, dete je ono tu pored trčkara, igra se. Baš se iznenadila recimo jedna žena kad sam ja rekla da u Evropi sad ljudi biraju da ili nemaju djece uopšte ili da imaju jedno relativno dvoje, ono, kao pa što kad imaju sve, znaš, imaju novac, imaju kuće, sve, a oni nemaju ništa, ali opet biraju da imaju više djece. Da, to je dobar pokazatelj razmišljanja i dobro si to rekla da mi smo negde ono u sredini između, nekoj. Da, zato nama to nije bilo toliko, mislim, drugačije, nije mi toliko bilo kao je sad ću ja da ostanem tamo ili, ali kažem ti, dosta je ljudi bilo koje smo upoznali da su ono rešili da dođu iz Evrope tamo da žive. Da. Što se tiče još tog prirodnog aspekta, džungla, nedefinisani zvuci, nepoznati guje, kako je to bilo iskustvo? Pa džungla je bila, sad meni je krivo što nama je nekako ispalo tako da smo tu najkraće bili, jer kako smo pravili plan puta, bilo je najlogičnije da nam džungla bude posljednja. Da. I onda nam je ostalo recimo 7 dana da tamo budemo. A ona u stvari iziskuje mjesec dana da samo budete u njoj. I prvo smo sletjeli u Iquitos, to je taj grad koji je, da kažem, na rubu džungle, i tu prvo vas sačeka neka klima koja vam je potpuno nepoznata, znači ta vlaga, vrućina, mi smo došli u kišnoj sezoni. To vam sve onako bude, ali opet vam bude i zanimljivo, jer niste nikad doživjeli, znaš, kao, ok, gušite ta vlaga, ali opet kao, wow, kakva je ovo klima, ovako čudna. Pa prvi tropski pljusak, znaš, meni je to baš bilo ono, pljušti kiša po onim, ispred tebe, recimo, ispred tog borišta, jer smo bili banane, ono, pljušti kiša po njima i palme neke, baš je bilo dobro. Miki, pljušti kiša, neš da se prehladiš. Da. Nema, znači tu si konstantno, to ne postoji kao da se ti nešto tuširaš, da si, ti si konstantno mokar, ne, to ne postoji, ja ne znam kako oni ljudi suše stvari ili bilo šta, znači jednostavno je konstantno vlaga 95 i više. I onda, da, i tu u Iquitosu recimo smo vidjeli baš zanimljivo jedno to naselje, kako se beše zvalo, Belem Market, mislim da je tako bilo. Davidu je u stvari bila želja od kako smo mi došli u Južnu Ameriku da ide po tim nekim siromašnim naseljima, znaš. E sad mene to, ono, malo mi je čudan taj ceo koncept, jer oni, recimo u Brazilu su nam rekli da imaju ceo pokret turizma koji te vodi u favele, znaš. Ali kao, malo mi je to neukusno jednostavno. Da, da gledaš gore neko, god sebe. Jeste, kao, znaš, tamo žive neki siromasi, kao ajde da ih gledamo kako oni žive. Kao da su oni sad nešto ispod tebe, pa ih ti, znaš, gledaš ih sa visine i snimaš ih i šta ti ja znam. I u njega u suštini niko nije htio da vodi po tim naseljima, jer to je stvarno sve opasno. I onda dolazimo tamo u Iquitos i u jedno od tih naselja nas podi neka devojka koja je mlađa od mene. Znači, ono, kao, idemo, ajde da prošetamo, sad ću ja da vas povedem kao u jednu tu turu koja je ovdje popularna i to. I dolazimo, ono, sve siromašnije i siromašnije. Kako mi šetamo s njom, to je sve gore i gore i gore. Prvo taj Belem Market, ja vam ne mogu da objasnim taj haos, znači to prvo oni imaju neke ptičurine džinovske, kao gavrani samo dva put veće. Crne? Crne, jeste. Koje su svuda po tim kontejnerima, po tim stolovima sa hranom, oni svi tu kuvaju u nekim džinovskim loncima, ono, ništa se ne pere. Prodaje se sve, apsolutno, znači od, ne znam, glava aligatora i nekih zmija prepariranih. I to će da bukne neka zaraza. Ja ne znam, uopšte mi nije jasno kako oni ljudi, valjda su navikli na taj način života da tako jedu tu nehigijensku hranu, nemam pojma. Viđali smo recimo u Peru meso drže onako van bilo kakvih raskladnih vitrina, znaš, ono, idu mušice po onoj piletini, oni kao ništa ono seku, pakuju ti. Tako da to je dobro da se nismo tu razbolili. Ali taj Belem Market je baš ono, znači sve ide postepeno, smo viđali sve te markete i onda je to ono pečat, on je najgori. Za njega, mislim, svi znaju turisti kao u Peru, da je ono onako najhaotičniji. I to je kroz kvartove, ti ljudi svi prodaju. I onda kako prolazimo taj Belem Market, dolazimo do
praktično se ulazi u Amazon, ali ne, nije sad to nešto duboko i to, nego, mislim, u reku. Ovaj, i tu te kućice koje su samo na nekim pa, oblicama nekim, izdignute malo od vode, ali to je sve satrulo, to nije ništa, mislim, jednostavno sklepano, onako, ko što bi mi sad napravili kućicu neku na drvetu, ono, neku dečiju, e tako je njima kuće u kojima stvarno žive i to im je najsiromašniji deo grada. I tu... Čudan je tu utisak, kad vidite stvarno to, toliko siromaštvo i kako ti ljudi, sećam se, vidjeli smo, pošto vi iznajmite neki brodić i onda idete, vozi vas, taj čovjek malo kao obilazite te kuće. I vidjeli smo jednu devojku koja kupa bebu, bukvalno ono kao sad neka kanta od Jupola, znaš, jer to je jedina čista voda, ono, sve okolo je kontaminirano. Ona deca se neka kupaju, recimo, ovdje je neki toalet poljski, pored njega deca skaču u vodu, razumiješ? Mislim, to je totalno jedno ludilo, ne znam kako su zdravi svi, kako opstavljaju. A dobro, znaš, ono, vjerojatno se imuni sistem izgradi. Da, vi prema što ste pošli, vi ste primili neke vakcine, je li tako? Samo protiv žute groznice. Aha, aha. Idu na trimer. To da, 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 to je... Šta, ne, na šta? Stave trimer mjesto propelera i satim. Mnogo dobra fora. To je bio dobar. Svi imaju trimer. Samo upale trimer i... da. A gde beše bilo ono ostrvo koje pluta, koje na beše čemu? To isto u Peru, na tim trskama. To Titikaka jezero. To je najveće plovno, najviše u stvari, najviše plovno jezero na svijetu. Ja mislim da je ono na 3800. I to je baš ono gde smo mi prvi put osjetili tu visinsku... Mislim, to kako vam se telo ponaša na tim visinama. Baš bude vam i teško da dišete i teže vam da nosite stvari. Kao da vam je sve duplo teže. Jasno, da, da. I brže se ostane bez vazduha i to. Moment, pošto znam da su neki ljudi pitali ovde, pa kao oni ostaju tamo, će se vratiti, čak se vi možda eventualno razmišljali o nekim varijantama, ono, backpackinga, uzimanja nekih poslova tamo kako bi možda ostali duže. U kom momentu odlučujete da se vraćate kući? Pa da, mi smo razmišljali kao o tom workawayu, pošto je to Arsen ovdje pominjao i kao to je neki način da se ostane tamo duže, ali na kraju kad smo mi tamo otišli nije nam to imalo toliko poente nekako, jer vi budete u nekim mestima, radite za nekoga, ok, za smeštaj i klopu, ali u suštini ništa specijalno ne dobijate, kao jeste u Južnoj Americi, ali kao šta, u nekom bezveze mestu gde nemate ni nešto da vidite specijalno niti bilo šta. Recimo, taj workaway smo jedino iskoristili to u džungli. Što si malo prepomenuo, ta hippie komuna, to je bilo preko tog workawaya. Jer smo mi tamo prvo htjeli da volontiramo i onda je ta devojka rekla, ok, nemamo mesta trenutno, a možemo vas primimo kao goste. I to je ispalo mnogo bolje, jer znači nema šanse da bi radili nešto tamo. Kad smo došli tamo i kad smo vidjeli koja je to vrućina, koji su uslovi, ja mislim da ne bi mogli ništa da radimo. Oni imaju neko ono, kao samoodrživo domaćinstvo, znaš. I onda to stvarno iziskuje dosta posla i rada na toj nekoj njihove malo kao farmi, šta ti ja znam. To po toj vrućini nemoguće. I je li bio neki moment da ste rekli kao, ok, vidjeli smo šta smo šćeli, ajmo polako. Pa kad nam je nestalo pare. Zapravo, to je to. Je li taj povratak kući bio kao taj moment ono dolaska u Čajtinu, ono, kao, jeste bili srećni, jeste bili kao... Pa i jedno i drugo, nekako kroz cijelo taj put, ono, nedostaje vam malo kuća, znaš. A i bližio se Đurđevdan. Da, bližio se Đurđevdan. To je da bilo bitno kao moramo doći za slavu. I tako si pogodilo, mi smo stvarno došli možda dva dana pred slavu. Pored vaših roditelja koji su se obradovali i bliže familije, najviše se Miki obradovao, jer nije morao više da on montira. Nije morao da sedi u montaži, on je... On sad, daš kako on gospodski sad, gledaj evo. Zato tako sam se obukao, a vamo sam bio... Ja, mogu li da zloupotrebim sad ovaj tvoje gostovanje, da kažem samo da Miki se vratio košarci, potpisuje ugovor. Nije to ugovor. Pristupnica. Pristupnica. I sad je on u novom našem košarkaškom klubu i pričat ćemo tek o tome, ali to je sad ovih dana novo. Da. I da ti čisto poželimo sreću. Hvala. Mi ćemo s tribina gledati. Tako je. E, gostovanje košarkaškog povrata. Kako se to zove? E, pa ima ona nagrada za povratak u sportu. Uzmi mikrofon, ne čujem te, niti te čujem ja, niti te... Da kažu da je gostovo čovjek u kvizu, samo da pogledaju taj... E, a to je ovih dana. Da, sad možda se pogleda moje učešće u kvizu pobednik.
Pa podelit ćemo link, ono. Ajde, možeš. Izvini što sam upao u tvoje vreme. A pazi, najavit ćemo, možda će biti neko od košarkaša, recimo, dobro, sigurno, ja bi najviše volio da Dule Panta, trener naš, ovaj, i jedna od legendi košarkaškog kluba Zlatibor, kog smo pominjali ranije, da on dođe, ovaj, ili neko ko ima veze sa... Pa dobro, on je trener i on je, zašto da ne? I plus, što se tiče njegovih dostignuća vamo sa Zlatiborom, i ovaj, to bi bila, mislim, lepa priča, tako da evo sad javni pritisak da izvršimo. E, i još jednom izvinjenje što smo zloupotrebili ovo vreme, sad. Na kraju, posle tog putovanja, kakav je bio taj osjećaj, što ti pitao za ove, da kažemo, mini ture, pa povratke, pa osjećaje, pa zadovoljstvo, kad sabereš to što ste zajedno prošli, šta vam je to učinilo, šta vam je donelo? Misliš za našu vezu kao, ili kao za... I individue i za vezu. Pa, za našu vezu mislim da nas je povezalo na neki stvarno poseban način, jer vi ste tamo u nekoj nepoznatoj zemlji, sve vam je drugačije, na početku vam je teško dok se ne prilagodite i sve, i onda ste usmereni samo jedno na drugo, i onda tu odnos pretpostavljam da ili se stvarno očvrsne ili puca, jer ipak nije to sad kao na običnom putovanju pa videte i samo uživate i razgledate, nego ipak tu ima situacija gde i jedno i drugo malo budu i nervozni od puta i umorni i onako džangrizavi ste, a tu ste, mislim, non stop ste zajedno i onda naravno to se ispoljava. Jeste imali momente da ne pričate, no? Nismo. Svaka to. Ali da ne umijem da kuvam. Da, ba, dobro, naša hrana je bila stvarno ono smešna tamo na putu, makarone i pirinač, to je bilo glavno. Vi ste smršali beše nešto ozbiljno? Ja sam se smijem da kažem. David je smršao sad. David je smršao, ja mislim, 9 kila. Moram i ja otići. Ja sam se ugojila 2. Tako da... Pa vi možete... Ne znam šta to govori. Eto, da je odvajao od usta, osim što je spavao na ledini. Ja znam što je zanimljivo, kad je David došao, ne znam da smo pomenuli to, ali nema veze, mislim, ajde, i sad treba on da dođe za par dana i kaže meni, ne znam, idemo u Meksiko, iz Meksika u Beč, iz Beča ćemo, doći ćemo u Suči na aerodrome, kažem, zovne me, doći ću po vas, nije problem, znaš. Jok, brate, doćemo mi stopom. Ostalo mu navike. Jo, da, mi smo stvarno, ja sam pre neko večer razmišljala o tome, nisam nešto mogla, spavam uveče i razmišljam, čovječe, da je nama bilo koji let bio otkazan, jer naš taj povratak bio poprilično iseckan, da bismo kupili jeftinije karte, jer nešto smo mi prvo mislili, aha, okej, okay, imaju jeftini letovi, a posle se ispostavilo da su svi ti letovi ili preko Majamija ili preko Meksika, a treba nam viza i za jedno i za drugo. I onda smo morali pravimo kombinaciju letova da ne hvatamo ništa, da moramo vize da vadimo. Da, da sad ne bude zabune zašto treba viza na aerodromu, zato što menjate zapravo aerodrom. Jeste, to je tranzitna viza, ona svakako vama... Aha. U Majamiju ideš na drugi aerodrom, jest. Znači, e pa zbog toga. Jeste. Neko će reći šta će ti viza na aerodromu, ali... Pa jeste, ali oni nikad ne znaju, znači vi jednostavno možete da izađete sa terminala i da odete, šta, odeš kod šta vas pričava. Da. U Rakija bar u Majamiju, pozdrav za ekipu. Kod našeg čovjeka. Ako nije odneo tornado. Ja jebote. Jeste se čuli sa njim? Ne znam da li pogodio taj deo, ali tala su bili, znači, neverovatni. Ja sam ono vidio, ono potopljeno pola grada. Ono, i treba, ovaj, kak zove Mitrović, ovaj auto na vodu. Leteći. Sve ti znaš. E, ali da li je preživio Rakija bar? To mi je samo bitno. Zvaćemo ga. Ajde, vidjet ćemo. Šta su vam neki planovi sad što se tiče? Hoćete sad ono da imate te konvencionalne tokove? Rad, kuća, pa djeca, vrtić. Pa valjalo bi malo, možda. Mislim, ovo ti je sad ono pitanje baba i deda. Ne smetaju meni ta pitanja, nego ovaj, mislim samo da ono, kad ste jednom doživjeli takvu slobodu na putu, jer to je potpuna sloboda, znači mi nismo znali, sjećam se, ovdje se govorili kao pa dobro, brzo je prošlo dok ste bili, ali nama je ta 3 mjeseca kao 3 godine delovali, jer vama je svaki dan nešto novo, nešto vam se novo dešava, nova iskustva. Jedan dan je dugačak. Jeste, i ono, jeste. Sekund traje minut, ko u zatvor. Pa, samo u dobrom smislu. I jednostavno, ta je neka sloboda, vama je nebitno koji je dan, koji je, znači samo gledate vremensku prognozu, da li možete sutra šetati ili ne možete, i tako nekako rasterećeni budete u tom smislu, nemate obaveze, nemate. I onda je malo teško vratiti se posle toga na neki uobičajen način funkcionisanja. Tako da mislim da koliko god budemo morali, ono je, svako mora se uklopiti, mora od nečega i da se živi i da sve to teče svojim tokom, ali mislim da koliko god to bude išlo u nekom normalnom toku, da ćemo nalaziti načina da jednostavno odemo na neka putovanja.
Jer u suštini ne treba ljudi, mislim da za to treba neki veliki novac, ali nije to baš tako. Mislim, i tu u Južnu Ameriku smo i prošli s parama koju neko možda ovde, eto, pričamo o mesečnom nivou, koju neko ovde potroši na mesečnom nivou. Dobro, lako je vama, vi ste otišli sa parama od svadbe, tako da... A, dobro, da. A, ali mi... mislim da su to najbolje iskorišćene pare, jer mislim u šta god drugo da su bile uložene, ne bi se ni videle. Jasno, pa i jeste. A reci mi, s obzirom da ti gore radiš, kao i David, imaš tu neku tezgu na Trgovačkoj ulici na Zlatiboru, koliko ti je to iskustvo kad si bila neki prolaznik turista u nekim mestima kao stranac, koliko ti je to možda neku poziciju tvoju da srećeš turiste, strance, kao iz perspektive kao prodavca? A dobro, mislim, malo je to sad nezgodno. Ja se trudim stvarno gore u radnji, mislim, svi mi koji gore radimo, trudite se da prema tim kupcima budete, naravno da ih ispoštujete, da budete što kulturniji i to, ali kad vi radite, Zlatibor je mnogo čudan što se toga tiče, vi nemate posla mesec dana, dva meseca i onda odjednom kreće nenormalna gužva. I onda vi radite svaki dan u jutra do mraka i malo vas to već ubije u poja. Mislim, nije tu kriv nikakav kupac koji je došao sa ne znam kakvim pitanjem, niti bilo šta. Vi ćete možda na početku sezone imati razumevanja za svakoga i svakome sve učiniti. Onda dođe na kraj sezone i vi ste već, svako vas nervira. Da. Nije to ni do koga, nego jednostavno iscrpite se. A nije ti možda putovanje neko novo iskustvo donelo što se tiče samog tog posla? Pa, u smislu kao nekih stvari koje sam videla da oni tamo prodaju, da oni možda i nekih čak stvari koje ću implementirati, koje nekih biznisa koji mogu da se započnu, u tom smislu da ima stvarno. Da. Pogotovo što se tiče te turističke ponude, oni svi imaju jako interesantnih nekih ponuda i dobrih tura, dobrih načina funkcionisanja. Što se možda može ovde primeniti. Jovan, jel ima nešto što bi možda naglasila opet, što niste ni ti ni David pomenuli, što se tiče... Seti će se kad dođe kući. Dobro, kao ja i samo kažem, svaki setila put. Sam se sada, da, zašto sam vidjela ovu čokoladicu, vezano za Machu Picchu. Mislim, sad je baš ovo unazad da, priče, ali samo sam htjela kažem da, eto, interesantna je uopšte ta priča tog otkrivanja Machu Picchu, a i meni Davidu je baš bila zanimljiva, možda će i drugim ljudima biti interesantna, jer kao vodi se da je otkrio jedan Amerikanac, što i jeste taj istraživač. Ali... mislim, taj Machu Picchu je tu bio i bio je poznat lokalcima dugo pre toga. I oni su tamo i napasali stoku i koristili te njihove terase za gajanje useva i svašta. Ali su oni mnogo poštovali taj uopšte kult predaka i dan danas ga mnogo poštuju i nisu ništa uzimali odatle. Jednostavno, ako su mrtvi sahranjeni tu, tu ih ostavljaju. Znači, niko ih ne dira. Ako su sahranjeni sa zlatom, sa ne znam, nekim bogatstvima, tu je sve tu ostavljeno. Ništa od toga nisu koristili. Samo eto to... za poljoprivredu. I onda su došli Amerikanci i apsolutno im sve odneli. Znači, vi kad vidite tamo, ja sam se baš iznenadila, mi smo bili na Machu Picchu, tu nema nikakav muzej neki gde možete vidjeti neke artefakte ili neke stvari koje su tu pronađene. Ima u Cusku muzej, kao Machu Picchu muzej, ali tu je svega možda nekih 1000 predmeta. Nije ništa od vrednosti, nego to su samo neke grnčarije, neki tako krčazi. Kamenja neko, ja. Pa, i prilike tako. A sve te neke stvari koje su stvarno bile od neke vrednosti, to zlato koje je bilo u ne znam kojim količinama, sve je to odneto. To je prokleto, brate. Pa, možda, ne znam. Ne, ali pazi kako nisi naš, baš... Da, u stvari je taj čovjek koji je, da kažem, otkrio taj Machu Picchu, on je video jedan od tih kao srebrnih poslužavnika kod tog nekog lokalca i kao čeku, dakle, ovim seljacima, sad ovo, znaš, a oni to iznosili kao ove goste da poslužimo, da, kod nas iz dobrog. To je zanimljiva priča uopšte kako su oni to preuzeli, tu zaslugu kao, mi smo ovo otkrili, a u stvari su ljudi to znali mnogo pre i pričali, samo što ovi su ga ispopularizali. Da, i eksploatisali. Pa, malo eksploatacije uopšte i tog masovnog turizma, eto, može kao za završetak ta neka loša strana svega toga. Mislim, kao što i mi vidimo na Zlatiboru, kako to se na neki način u manjem, naravno, ali kod njih je u mnogo većem smislu. I to, recimo, jezero Titikaka, gde žive ti ljudi generacijama unazad, koji su sad samo postali za zgrtanje para. Znaš, tebe to dovede tu turistička agencija i ja mislim da oni njima ništa ni ne plaćaju, nego ti ljudi tu kao tebe dočekaju na tom ostrovu, pokažu ti kako oni žive, prodaju ti neke suvenire što oni prave, ali u suštini nemaju ništa konkretno od toga, znaš, neku zaradu ili više su kao neke, ne znam, kao neka predstava, kao da. Znaš, nije to više toliko autentično kao što je nekad bilo. Da, jasno.
Šta bi rekla, evo, za kraj, za najveće dostignuće i neka najveća želja, ono, ne mora da bude sa Davidom. Šalim se. Mislim da mi možda najveće dostignuće u nekom kao ličnom smislu to što sam stvarno postala zadovoljna nekim jako jednostavnim stvarima. Znači, nije mi uopšte potrebno više, nisu mi potrebne nikakve krupne stvari da me ispune, nego dovoljno mi je samo eto da odem negde tako malo u šumu ili mogu da sedim ovdje na Čajtinskom brdu, meni je to ono vrhunac mog dana, super mi bude. Da smo se našli, da mi život stvarno postane avantura, to mi je to. Sad da ne bude neki konkretan događaj, da, sve jasno. To celokupno. Ovaj, a za neke dalje planove, pa ne znam i dalje. Napravite... Toliko je sve to meni postalo široko, znaš, sad kad mi se oključao taj deo, ono, vidim da je u suštini svuda moguće otići, da ništa nije toliko daleko ili toliko nedostižno i onda... Planirate kampovanje na mjesec. E, imam ja još jedno pitanje za kraj. Ovako sada, kad sagledaš sve, koliko Zlatiborac poznaje Zlatibor? Prosječan. Pa nemam utisak da mnogo baš poznaju. Poznaju, na primjer, ako je neko iz nekog sela kao konkretno, recimo ako je neko u Dobrosilici, ono poznaje Dobrosilicu kao svoj džep, ako je neko iz Gostilja, ono poznaje to. Ali sad kao da poznaju baš celu planinu, nije, mislim da nije baš toliko. Pa dobro, ima ljudi ovdje koji imaju hobije kao što je recimo lov, ribolov, pešačenje, planinarenje. Lovci, ja mislim da lovci možda najbolje poznaju. To lovci i ovi šumari, žaja i to, oni sigurno da, najbolje David, znaju naš kraj. Jer evo, David, ja da smo ono, odlazili tako po tim nekim divljinama, uvijek nađemo kao trape lovaca. Čovjeka s puškom. Moramo žaju zvati definitivno, oni ono, ljudi koji pomenu. To smo već pomenjali. Ali mislim, samo eto, još jedno na kocino pitanje. Mnogo je lakše kad ste vi odatle da se oslobodite da istražujete neki deo. Znaš, mnogo je lakše meni sad da odem ovdje u Zlatiborsku šumu i da tu i kampujem i da idem u neke delove koji mi dotad nisu poznati, jer ipak vam je poznat teren. Nego sad recimo vi odete u Patagoniju i kao je odoh ja ovom stazom, pa ne znam gdje će završiti. Ili da, džungli, tek u džungli je to suludo, znaš. Tako apsolutno da... je potrebno prvo napraviti ta neka lokalna iskustva. Prvo slušati Zlatiborski podcast, pa onda Galeba, pa onda Joe Rogana. Dobra paralela, da. Šalim se, a i pazi, veliki je nama, mislim, mnogo nama lakše sad, jer sad nemamo trenutno dece. Da ti imaš dvoje dece i da ih učeš sa sobom, to je već novi nivo težine. Pa dobro, to ćete tek vidjeti. To je novi nivo težine, ali mislim da nije nemoguće. Koji ćete probati, sigurno. Da, mi smo sretali ljude koji, ono, sreli smo, odakle su bili oni... Sjećaš se sa petom djece? Ja, petor, ono dvoje, tek se ispirilo, da kažeš. Nema, da, to je beba, nije imala godinu dana, ona jednu nosi, ono, u onom kingurku. Pa to ste vi, zapravo. Pa ne znam, tako baš, mislim, ne mogu ništa da kažem. Da, pa dobro. Baš, brate, s petoro. Dobro, vidjet ćemo. Bože, zdravlje, eto da napravite te male avanturiste. Pa. Da, naporno i ovog jednog što moram pazima. Zamisli, ono još pet. Da. E, samo da te zamolim, ovaj, da Kolaka pozoveš u podcast, da vidiš. Da, tebe ću ja poslušat kao snaju. Da, jeste. Možda mogu da ga pregovorim. Tvoj svekar Kolak da dođe ovde. Ja ću biti kameruman ako neće David. Ali moramo malo odvojiti ta, znaš, sad, ne mogu sad Kolaković i da uzurpiraju. Pa vidiš, imali smo Radišića, trojicu, jel tako, tri? Ili čet... Ne, nemam pojma, bit će i Kolaković, ajde. Ne, ćemo seći ništa. Dobro. Kad ja počnem da dovodim Jevremovića, vidjet ćete. Ja, čekaj, nije bio niko Jevremović? Ja, ali znamo mi ko će biti. Ja i ti. Nije bitno, pričat ćemo posle kamera. Dobro. Jel ovo kraj? Ima kandidat. Jesu li mi završili? Nismo završili. Da, Jovana, okay. Hvala ti. Srećno sa Davidom, treba će ti sreća kao... I hvala ti što si odvojila vrijeme. Hvala vama. Ovo je Zlatiborski podcast.